Dobro večer svima. Došli smo do stranice 21, 21. Ovdje kaže, was ist für Sie wichtig? Šta je za vas važno? Večeras ćemo naučiti was findest du wichtig? Novi vokabular sa stranice 21. Čitamo tekst na Seite 22. Was ist richtig, was ist falsch? Znači imamo ispod jedan mali upitnik koji ćemo da ispunimo 5-6 pitanja. Kad pročitamo tekst, da kažemo šta je tačno, šta netačno, jer to obično bude i na testovima. Was ist richtig, was ist falsch? Zum Ankreuzen. Tako da ćemo to malo da vježbamo već. I imamo haben, brauchen, tauschen. Tri glagola u akuzativu. Radimo znači malo pored nominativa večeras kako knjiga i nalaže akuzativ isto. Da vidimo koje su tu neke promjene kroz ta tri glagola. Onda imamo einkaufen im Internet, billig oder teuer, jeftino ili skupo. Zatim essen und trinken, imamo novi vokabular. Imamo tamo buta, mlijeko, ne znam, hähnchen. Svašta nešto nabrano, neke namirnice i stvari za jesti. Imamo građenje imenica oranže, di oranže, dea zaft, pa bude dea oranžen zaft, znači imenica dobija artikel ta koja je zadnja u složenici. I to ćemo večeras spomenuti i mögen i möchten, znači modalni glagol. U stvari spomenut ćemo ga, vidit ćemo koji je njegov konjuktiv, taj möchten i tako dalje. To je za večeras nešto, pa šta još stignemo iz knjige. Dobro, jeste sad svi tu, samo mi se kratko javite sa... Da, čao, halo. Da. Armin. Da. Dobro, čujem. Dejan. Dejan je tu, Katarina i Dana i Milana je isto tu. Pozdrav. Sad ne znam kako se to naglašava, da li je Milana ili Milana? Milana. Milana. Kao Milan, pa Milana. Aha, dobro, Milana, dobro, da zna. Jer to je sve zavisno od kraja do kraja, negdje govore Milana, negdje Milana i tako. Da, isto se piše, ali ne izgovara isto. Da. Dobro, eto, pozdravljam vas sve u ovoj trećoj našoj lekciji u snimanju. Idemo još u dobra 3 sata, da kažemo, dobre neke informacije i kako još to mogu nazvati. Znači, ja volim da kažem, kako ja koristim tu riječ jednu, da se to sve analizira, analiza je prava riječ. Znači, zašto je ovo, kako je ono, zašto mora tako. I zamolio bih vas da mi, ako nekad treba neko pitanje, da me slobodno zaustavite, da kažete, ovdje napravi stop, meni ovo nije jasno, zašto je ova rečenica ovako. Znači, u bilo kojem trenutku kad čitate neki tekst ili bilo šta što budemo radili, ako neko od vas, 5-6, ako na nekom mjestu kaže, joj, zašto mi ovo stoji ovdje, ili nemam pojma, stvarno ovo ne kontam, slobodno recite stop sa bilo čim da ja objašnjavam, nebitno gdje sam, ja ću stati da to objasnim bilo kome od vas, jer na kraju krajeva vi to i sve i plaćate i naravno da imate pravo na to da stanemo i da vam se to objasni. Tako da, eto, otprilike ja sam naveo šta ćemo večeras učiti, pa ja bi da lagano krenemo sa ovim Was ist für Sie wichtig i da malo vidimo šta kaže knjiga. Može. Dobro. Kaže ovdje konzum. Konzum, konzumacija, konzumiranje. Muškog je roda, dea konzum, iako 90% imenica koje se završavaju na su srednjeg roda, kao što je das muzeum, das gimnazium, das vakuum, das univerzum, das, tako nešto, gimnazium sam rekao. Znači, većinom kad se uče artikli i kad imamo one olakšice,
ono height, kite, ung za ženski, tako imamo i za srednji. Međutim, evo ovdje konzum, imamo isto alkohol, konzum kao složenicu. Tako da znate, zapišite sebi u svesku, kako se kaže to, izuzetak, ausname, konzum je dea muškog roda. Da se ne biste posle zeznuli kad budete učili gimnazijum, univerzum i ne znam ni ja da vakuum i tako dalje, pa da ne kažete možda, evo sve je bilo das, a ovo je ipak je muškog roda. Kad se pogleda na ovome Duden, Gutes und richtiges Deutsch, kad pogledate na internetu, izbacit će vam imenicu. Evo, ja ću vam baš i pokazati sad ovog puta kako to funkcioniše sa tim traženjem imenica, jer će vam to trebati za ubuduće, za sve ove nivoe. Znači, idete samo ukucate u Google, evo ga Google, i napišete Konzum, pored odvojite Duden. I šta će, izaći vam odmah prva stranica, Konzum, Rechtschreibung, Bedeutung, Definition, Herkunft. Otvorite ovu stranicu i akceptirate ovo, prihvatite. I piše vam ovdje Dea Konzum. Navedeno je posle dole kako je u genitivu, kako je ostalo Bedeutungen, koji su Beispiele. Vidite Dea übermäßige Konzum Alkohol ili von Alkohol. Znači prekomjerna konzumacija alkohola i tako. I onda imate dole, imate sinonime, konzumirung, verbrauch, vercea i herkunft, porijeklo te riječi, italijeniš, konzumo, iz italijanskog jezika, konzumere, latajniš. I kaže gramatika, dea konzum, genitiv des konzums. Eto, to mi je bilo bitno da vam predstavim ovaj ovdje Duden, jer jednostavno na njemu ukucate bilo koju riječ i vama izađe kojeg je roda dok tražite te riječi. Jer neke ćete vi da naučite kroz ovamo, kroz moju knjigu i moja predavanja. Naravno, ove neke što su, ne znam, das auto, das taksi, dea bus i to što je bilo, ali za neke riječi koje nemate pojma šta su i kojeg su roda, negdje i čujete, slobodno kucajte uvijek u Duden, jer on je najispravniji, najtačniji. Dobro. To sam vam sad pokazao, to uvijek koristite i ja koristim i dan danas kad nekad učim neku novu riječ, tako da eto. Šta kaže ovdje? Was finden Sie wichtig? Was finden Sie nicht wichtig? Šta nalazite ili šta smatrate bitnim, šta ne smatrate? Ordnen Sie zu. Pa ovdje se možemo igrati jedne igrice, ove riječi fußball, musik, bücher, eine schöne Wohnung, sport, možemo uvijek da pravimo rečenicu. Ich finde Fußball wichtig. Ich finde Musik wichtig. Ich finde Bücher sehr wichtig. Ili ich finde Sport sehr wichtig. Ili, evo imamo ovdje, recimo Fernsehen, televizija. Možemo reći, ich finde Fernsehen nicht wichtig. Nije bitna televizija, ne smatram je bitnom i tako dalje. Imamo razliku između riječi Fernseher i Fernsehen. Znači, jednom je der Fernseher, kad se smatra aparat, odnosno kao taj televizor, der Fernseher, muškog roda. Međutim, ovdje ova riječ Fernsehen je das Fernsehen i smatra se kompletan pojam televizija, das Fernsehen. A ne samo televizor kao pojam aparata. Tako da ako vas to možda zbunjuje, zašto Fernsehen, zašto Fernseher, koja je razlika, eto to smo sad naveli. Onda imamo kompjuta, urlaub, komunikacijun, telefonijan i lebensmittel. Ako želite, može mi svako eto reći po neku rečenicu šta on nalazi wichtig iz ove ovdje riječi, šta ne nalazi wichtig, šta mu je nicht wichtig, sehr wichtig i tako dalje. Pa da to prođemo po jednom svi. I onda ću ja nastaviti dalje sa ovim vamo gramatika i šta sve učimo večeras. Može tako. Može. Ajde, ko je prvi? To mogu ja odmah početi. Ich finde Urlaub wichtig. Dobro, super. Šta još Moje nalaziš? pitanje je, Dobro. wichtig je sa H završavamo ili sa G? Pa ja bih rekao, ja kažem ich finde Fußball wichtig.
Kao da je slovo k, kao da izgovorim k ili ne znam ni ja, može se reći vihtih, ali ja nikad nisam govorio vihtih. Dobro. Tako da ja bih rekao, ono g je slovo na kraju, međutim mislim da je k kao izgovor, vihtik. Ali ono nešto između g, k i tako nego. Uglavnom mislim da nije vihtih. Teško je za izgovor. Mada sam imao i u prošlom kursu kad sam snimao one moje lekcije A1, A2 i to besplatno, isto je bilo komentara oko toga, baš to pitanje što ste sad vi postavili. Jer prema nekim, kako da kažem, objašnjenjima koje sam ja čitao po internetu i portalima, oni ipak kažu da je kao školski to nešto, to vihtih. Dok međutim 10 I ja godina. sam isto tako, Da. i ja sam isto tako baš nedavno čitala da je vihtih zapravo tačno, Da. a da ljudi zavisi u nekim pokretima Njemačke govore g na kraju, ali da Da. je zapravo po pravopisu k. Da, pa eto, ja sam eto Samo deset... što u ovom dijelu ovdje naše govore k. Da, ja sam, ne znam, 10 godina u Njemačkoj i 2 godine u Austriji i nisam nikad nešto baš čuo ljuda kaže vihtih, da baš se truže da to h kažu na kraju, nego obično, ja ponavljam za njima U kako... Minhenu da, u Minhenu da. Pa da, možda. Da, ja sam isto u Minhenu i znači U uvijek, Minhenu da. dobro sad da znam ne bi bio ovdje, ali uvijek sa H završavam, čak i kod svih brojeva sam završavao sa H, znači cvancih, drajcih i tako dalje. Pa dobro, Ali možete, sad ne znam šta je ja bih vam tačno. preporučio da pogledate jednostavno po neku emisiju na YouTube-u, upalite Nachrichten, njihove one vijesti ili nešto i slušajte malo, pa ako naiđete na neku riječ sa G na kraju, sa wichtig ili tako nešto da kažu, pa pokušajte malo da vidite, slušajte kako oni izgovaraju, da li kažu wichtig ili wichtig. Tako kažu vihtih, ali kažu i g, Da. ali kažu i vihtih i g. Da, eto. Oboje. Da, A uglavnom. ako se stavimo mi rečenicu kako treba, neće me niko zameriti za ovo. Da, dobro, to su neke sitnice, mislim, A dobro. i ne bi da se previše na njima zadržavamo i uglavnom eto nek svako posluša neke emisije na YouTube, pa nek vidi, nek sam odluči i nek pronađe na Google. Ja sam tražio neka objašnjenja, međutim negdje piše h, negdje k, negdje g i tako nek svako to za sebe pronađe šta mu najbolje odgovara. Vjerovatno od pokrajine do pokrajine. Da, ali Dobro. zapravo slovo G stoji tu, wichtig, i tako da ja bi tako to izgovorio. Jer Dobro. šta nam je onda sa CH kad piše, na primjer, ne znam, peinlich. Peinlich je nešto što je, kako se kaže to, sramotno, peinlich, jel tako? Da. Znači tu ćemo stavljati CH, peinlich, a za ovo sve ostalo ja bi... Isto imamo u nekim pokrajinama u Berlinu kaže ich kann nicht mehr. Ne kaže ich kann nicht mehr, nego ich kann nicht mehr. Isto ima, znači imamo neke, da kažemo, devijacije, međutim ja bi to ostavio ovako ako je G, Dobro. G. Ok, ajmo da vidimo ko će nam još neku rečenicu reći. Šta mu je wichtig, šta mu je nicht wichtig. Ich finde gute Restaurants wichtig. Dobro, šta još? Was noch? Ich finde es nicht. Fußball nicht wichtig. Nicht wichtig, okay. Ja. Okay, super. Danke. Weiter. Ich finde Musik wichtig. Musik. Musik. Da, zato što ovdje na i, znači, produžen je vokal i tako se naglašava, tako, da svijet zube tont, tako biva naglašeno. Ich finde Musik wichtig. Dobro, hvala. Šta ne, was findest du nicht wichtig? Ich finde Telefonie nicht wichtig. Dobro, super, danke. Weiter. Der nächste bitte. Ich finde Urlaub sehr wichtig. Und was findest du weniger wichtig oder gar nicht wichtig?
Computer nicht wichtig. Nicht wichtig. Danke. Die nächste, der nächste, die nächste. Ich finde eine schöne Wohnung sehr wichtig und ich finde Fernsehen gar nicht. Gar nicht. Gar nicht. Gar wichtig. Dobro, možemo, znači ga, ili nicht wichtig ili ga nicht wichtig. Ako kažemo ga nicht, onda smo malo pojačali, uopšte ne nalazim da je. Znači može jedno i drugo, može samo nicht wichtig, ali ne može ga wichtig, mora ga nicht wichtig. Dobro, hvala. Ok, to je to, sad smo valjda svi rekli po jednu rečenicu. Ovdje piše, sie lernen über Wünsche sprechen, über Preise sprechen, Uhrzeit angeben, bestellen. O željama pričati, o cijeni, odnosno cijenama, množina pričati, Uhrzeit, opet ono kao ponavljamo, vidite, dvojka stoji, da se ponovi, zato što ćemo ovdje raditi jednu novost, a to je kako reći oficijalno vrijeme, koje čujemo u kako se kaže to na vijestima, nachrichten i unofficiel, ono što kažemo 15 do 4 i tako. Jer oni kažu, na primjer, 15:45, to će biti u vijestima, a kad ovako pitamo nekog druga, wie spät ist es, on kaže, kako sam rekao, 15:45. Tako da ćemo to da večeras isto naučimo. Plural von Nomen, množinu imenica, bestimmter, unbestimmter artikel, negativ artikel, posesiv artikel, znači prisvojna, akuzativ, null artikel, personal pronomen, lične zamjenice, er, sie, es, konjugacion, möchten, mögen, i tako vidite, verben mit vokalwechsel, glagoli sa promjenom vokala, kao što su ich nehme, du nimmst, ich sehe, du siehst, i tako, znači iz e se promijeni u i ili tako nešto. Super. To smo rekli, Wortschatz, Essen und Trinken, i to ćemo raditi. Kaže ovdje Erika, ich lese gern, Bücher finde ich wichtig. Ja čitam rado, knjige smatram bitnima. Mein Mann und ich, wir essen auch gern. Mi jedemo također rado. Wir haben ein Lieblingsrestaurant. Imamo omiljeni restoran. Am Sonntag essen wir immer dort. U nedjelju jedemo uvijek tamo. Dobro, ja sam sad rekao dort. Znači, ne govorim dort. Baš malo sad da ne nakašlavam ovo slovo R naše, nego malo da probam da kažemo zamažem da to bude dort. Tako da probajte gdje imate negdje R, probajte reći A, dort. Isto kao i ovo sport. Ne sport finde ich wichtig, nego sport finde ich nicht wichtig. Aber ich höre, možemo reći ich höre sehr gern Musik ili ich höre, ako ćemo potpuno izgovoriti, ich höre sehr gern Musik. Ali u većini slučajeva u govoru, kad neko priča brzo i kad se unterhaltenujete, kad pričate sa njim, on kaže ich höre gern Musik, znači nemamo ovog e. Ok, ima li ovdje šta nejasno iz ovog teksta? Nema, možemo dalje. Dobro. Was machen Sie gern, was finden Sie wichtig, was finden Sie nicht wichtig, schreiben Sie. Gern viel lesen, rado mnogo čitati, auto fahren, auto voziti, gern essen, rado jesti, telefonieren, chatten, skypen, telefonirati, chatati, skypati, Urlaub machen, Musik, Radio hören, Sport machen, Tennis, Schrägstrich, Fußball spielen. Zašto sam rekao Schrägstrich? To znači slash ili ova kosa crta. Ja ću vam je sad, ako želite, zapisat ću vam je ono u mom programu. Schrägstrich. Jel vas zanima taj slash, kako se kaže na njemačku? Da. Dobro, dobro, dobro. Evo ga da ovo smanjimo. Gdje su mi ove moje, kako se to kaže, pages, evo ga. Noj, kako sad da otvorimo novu. Aha, dobro. A blage. Evo ga.
Samo da povećamo ovaj font na 30, da se vidi. Znači, dh' uvijek je ovaj crta dh'. E, to je to. I onda imamo dh' šreg. Šreg je nešto koso. S, c, h, r, a, sa dvije tačke, g. Šreg, štrih. E, to je to kosa. To je onaj slash. Ili ovu. Ovaj. Slash, kosa, crta, šreg, štrih. Imamo onda i bindeštrih. Bindeštrih, dea, bindeštrih. To je ova. Imamo unterstrich. To je ova. I to je to za sad. Unterstrich, donja crta, ova bindestrich, ta vezna ili ta crtica naša i slash schrägstrich. Uvijek je normalno dea, jer ova riječ, ova ovdje riječ, ona nam pokazuje koji je artikel. Znači, ako je ona jedan put štrih, dea štrih, ona će biti na hiljade drugih štrihova uvijek taj artikel. I normalno samo još jedna stvar, štrih pišite ovako, strijicu, a ne štrih ovako. Štrih, da ne bude ovo š kao za šule. Eto, to je to. Idemo dalje. Dobro, to smo rekli. Evo ga. Šta kaže ovdje? Ich höre gern Musik. Musik finde ich sehr wichtig. Pa partner kaže ich finde Musik auch wichtig. Ili ich höre, ne, ich lese gern. Evo ga, ja čitam rado. Ich lese gern, možemo reći ich lese auch gern. I ja čitam rado. Ich spiele tennis gern, ili ich spiele tennis und Fußball gern. Jedno i drugo, ili tennis finde ich sehr wichtig, Fußball finde ich sehr wichtig, ovaj, ich finde auch, ich finde Fußball auch wichtig. Dobro, uglavnom ništa, to vam je to, samo zapišete sebi ove floskule i kako se zove izraze i posle samo mijenjate kroz ovu šta vam je wichtig, šta je, tako dalje. Da sad ne bude da svako ovaj to ponavlja, možemo dalje sa gradivom, jel se slažete? Može, da. Dobro, evo ja prelazim ovdje na ovu stranicu, cvajun cvancik. Tu sam rekao da ćemo čitati ovaj isto tekst i ovdje ćemo odraditi ovo dole richtig falsch na osnovu teksta, kakve su nam informacije iz teksta koje pročitamo i prevedemo, onda ćemo dole odlučiti da li je to tačno ili netačno. Izmijenjat ćemo i ovdje i glagol lesen i sehen. I ovdje gore prije je bilo nešto još. Du hast keinen Platz für deine Bücher. Ti nemaš mjesta za tvoje knjige. Tauschen ist die Lösung. Zamjena je rješenje. Znači, jednostavno, ne znam, prevedite odavde šta vam je nepoznato. Plac je mjesto, lösung je rješenje, tauschen je zamjena, odnosno zamijeniti, zamjena. Sam glagol tauschen znači zamijeniti, ali ovo je das tauschen, sam pojam tog glagola. Kao što je schlafen spavati, pa kažemo das schlafen spavanje. Tako je i ovo mijenjanje, sam taj pojam. Dobro, hallo Gerald, ich finde dein Buch Radio Geschichten interessant. Tauschen wir, du bekommst mein Buch, Liebe ist nešto. Znači, ja smatram ili nalazim tvoju knjigu interesantnom. Da li se možemo mijenjati ili mijenjamo li se? Pošto ne piše können wir tauschen. Nemamo modalni glagol, možemo li se mijenjati, nego zapravo mijenjamo li se. Du bekommst mein Buch, ti dobijaš moju knjigu, ljubav je, pa nešto. Samo sekunda, evo ga. Sara,
Ovdje piše Sarah, ali se H na kraju ne izgovara. Isto kao i kod Deborah, Debora, Sara i tako. CDs und Bücher kaufe ich gern. Znači, CD-ove i knjige kupujem ja rado. Für Bücher habe ich immer Geld. Za knjige uvijek imam novca. Zu Hause bleiben, Musik hören und lesen. Ostati kod kuće, slušati muziku i čitati. Das brauche ich, das macht mich glücklich. To trebam ja, to me čini srećno. Das macht mich glücklich. Kako bismo mogli postaviti rečenicu pitanje šta tebe čini srećnim? Kako bi to išlo? Was macht dir glücklich? Kako? Was macht dir glücklich? Nije dir, nego je dich, pošto ovdje piše das, das macht mich. Ona nije rekla das macht mir glücklich. Okay. E, to je samo, dobro je da si pitao, pa da odmah to riješimo. Znači, odmah pratimo tu da je akuzativ u pitanju, das macht mich glücklich, was macht dich glücklich, i onda tako dalje idemo kroz akuzativ, mijenjamo i ostala lica, šta čini nju sretnom, šta čini njega sretnom, bilo bi was macht sie glücklich, was macht ihn glücklich, i tako dalje. Evo ja ću tu malo da se osvrnem na ovaj program naš, pošto smo već tu stali da vam samo objasnim. Znači, ako je ona rekla das ist mir wichtig, das macht mich glücklich, onda smo odmah po ovome primijetili mich, dich i to je akuzativ i tako će se mijenjati sve ostala sad lica. Za nju će biti das macht sie glücklich. Onda će biti za njega das macht ihn. Onda das macht es. Das macht es glücklich. Ovo će biti za srednji rod. Znači ovo je ženski, ovo je muški, ovo je ako je das Kind, das macht es glücklich. I onda ide nas, das macht uns glücklich, das macht euch glücklich i das macht sie. Biće ono sie maleno i sie ovo, ajde stavit ćemo ovdje malo. Stavit ćemo ovdje ovaj sie. E, znači odmah znate izmijenjati, ovo su vam zamjenice za akuzativ. Sie, ihn, es, uns, euch, sie. Ako bi bio dativ, da je ovdje pisalo nešto das macht mir, ne znam, Kopfschmerzen, na primjer. Mir, onda će biti ovdje das macht ihr, das macht ihm, m će biti ovdje, ovdje isto ihm, njemu, uns, nama, vidite s euch će isto ostati dativ ovako, i ovdje neće biti sie, nego bit će ihnen, das macht ihnen Kopfschmerzen. Tako da, eto, brate, pažnju na taj akuzativ i dativ. Dobro. Jer lijepo je da se odmah zna, da se znaju zamjenice, jer odmah se može proći kroz sva lica, jer odmah proširujete vaš vokabular, jer ako naučite samo rečenicu das macht mich glücklich i tu kažete punkt, tačka, ništa dalje mene zanima, onda vam sve ono ostalo nesigurno za nju, za njega, za nas, za ono, kad trebate u nekoj novoj situaciji nešto reći. Tako da sam ja uvijek koristio tu taktiku da promijenim sve živo kroz sva moguća lica i sve moguće forme i da uvijek budem spreman. Ok. Dobro. I ovdje kaže Sarah's Wohnung, da ist kein Platz für neue Bücher. E sad ovdje imamo pod B, was bedeuten die Wörter aus A in ihrer Muttersprache. Kako glase, odnosno šta znače riječi iz vježbe A u vašem maternjem jeziku ili mi kažemo na vašem jeziku. Oni kažu in, u vašem jeziku. Schreiben Sie, napišite. Imamo tauschen, bekommen, kaufen, Geld, bleiben, brauchen, glücklich i Platz. Pa evo, ja bi da mi ovo prevedemo zajedno. Šta znači tauschen, glagol?
Razmeniti, zameniti. Zamijeniti. Dobro, super. Razmijeniti ili zamijeniti, može jedno i drugo. Šta znači bekomen? I veksel, jel to isto? Nije isto, vekselni je za geld, za novac, kad idete u veksel štube, Ja. odnosno exchange office, tamo piše na njemačkom veksel štube. Znači neka takva sobica za mijenjanje toga nečega. I zato kaže, kannst du mir bitte 10 euro wechseln? Za mi. A ovo, tauschen, to nije to. Znači da Tauschen mu je, novac. pa dobro, tauschen je za nešto, ja tebi dam nešto, a ti meni nešto drugo. Ja ti dam bicikl, a ti meni daš, ne znam, rolere. A kod wechseln je zamijeniti u drugom smislu, a ne razmijeniti. I možeš, ne znam, volen via wechseln, možeš da zamijeniš mjesta, volen via plece, ali to isto možeš, plece tauschen, plece wechseln. Tako da, eto, kod novca više koristite wechseln. Bekommen. Dobiti. Kaufen. Kupovati. Dobro, geld. Bleiben. Ostati. Brauchen, Trebati. trebati, glücklich, Sreće. i plac, Plac. mjesto, der Platz, die Plätze. Dobro, ja bih vam jedan put objasnio na brzinu razliku između brauchen i sollen, jedno i drugo znači trebati, i dao bih vam možda 4-5 sinonima za geld. Prije pauze, pošto evo imamo još 5 i nešto minuta, pa ja bih iskoristio priliku prije nego što krenemo na tekst, na čitanje i za ovo dole richtig falsch i to, da vam malo to u ovom programu samo pojasnim, pošto mnoga su pitanja i dolaze i zbunjuje ljude, zašto kad je zolen, kad je brauchen, jedno i drugo je trebati, koja je razlika i tako. Brauchen je znači, ajde, imamo evo zolen, je modalni glagol. Modalni glagol. Šta to znači? To znači da on je treba neki drugi glagol za korišćenje, odnosno recimo du sollst weniger rauchen. Ti trebaš, ili čak možemo reći du solltest weniger, kad dajemo neke kako se kaže, savjete, onda je ovo taj konjuktiv od sollen glagola, od modalnog. Ich soll, du sollst, er sie soll, wir sollen, ihr sollt, sie sollen. I zato ovaj solltest neka se često čuje u tom konjuktivu. Du solltest weniger rauchen, du solltest mehr essen. Trebao bi više jesti i tako dalje. Evo, du solltest mehr essen ili mehr Sport treiben, da se baviš više športom i tako. To je znači taj zolen, međutim kod glagola brauchen nije modalni glagol. Brauchen nije modalni i ne treba drugi glagol da bi se koristio. T, gdje mi je T? Evo ga. Znači, ovdje možemo reći ich brauche Geld. Ich brauche dein Handy. Trebam tvoj telefon, trebam novac, trebam auto, trebam Hilfe, ich brauche Hilfe, brauche deine ili ihre, njenu pomoć. Ihre Hilfe, evo ga. Ja trebam njenu pomoć, ja trebam tvoj telefon. Znači tu nam je samo potreban ovaj direktni akuzativ. Ja trebam šta, koga, šta, handy, Hilfe, Geld, bilo šta, Schlüssel, ključ, pomoć i tako. Dok kod solltest uvijek treba nam ovdje neki glagol šta mi to trebamo. Isto neću reći ich soll Hilfe. Ja trebam pomoć. Neću reći, ne znam, ich soll Handy.
Jedino kad bi koristio ich soll mein Handy aufladen, onda ako ima drugi glagol, onda mogu reći ja trebam ich soll mein Handy aufladen, da ga napunim, da ga dopunim, da bateriju napunim, onda može ovako soll kad ima ovaj glagol. Ali ako samo govorim ja trebam tvoj telefon, onda govorimo sa brauchen kao što sam ovdje napisao. To vam je razlika i evo još par da vam navedem ovih sinonima za geld. Pošto imamo 2 minute, das geld, novac, srednji rod, imamo knete, imamo monete, imamo, možemo reći, mojze, možemo reći, knete, možemo reći cash. Hast du cash für mich? Možemo reći bares. Hast du bares? Knete, monete, mojze. Imamo mos. Mos. One mos is nix los. Samo mos, mislim da je mos. Sad ćemo da odmah da provjerimo. Ovdje. Mos. Mos, šta će nam ovo izbaciti? Ajde probam da napišem ovo, one mos, nix los. Evo ga ta izreka. Evo je, one mos, nix los. Znači, seine Ziele zu erreichen, benötigt man genügend Geld. Znači, bez novca nema ništa. I zato ćemo, evo vidite, knete, monete, mojze, cash, pares, mos. Jel možeš samo da ona napišeš onu riječ prije što ona rekla veksel? Veksel. Jeste, kako se piše? Evo ovako. Veksel, zamijeniti. I to je to, imamo možda još neki 20-30 sekundi. Uglavnom, probat ću se sjetiti još možda nekih 2-3 riječi da znate da sve to znači novac. I vidimo se onda posle pauze. Jel može? Može. Može. Super. Geld, knete, monete. Sa tekstom, sa čitanjem i radimo dole richtig falsch. Da li možda želi neko da se oproba u čitanju, u izgovoru jednog dijela ili jedne rečenice ili nečega? Evo, mogu ja da počnem. Može. Mein Lieblingsbuche tausche ich nicht. Meine Sarah liest. Ajde još jednom pročitaj naslov. Meine Lieblingsbuche tausche ich nicht. Tausche ich nicht. Tausche ich nicht. Dobro. Ajmo rečenica Sara. Sarah liest gern Bücher und hört gerne Musik. Partys finde ich nicht so toll. Dobro. Ich bleibe gern zu Hause. Ich brauche nur ein Buch oder eine gute CD, dann bin ich glücklich. Sagt sie, Sarah, kauft oft Bücher und CDs. Für Bücher und CDs habe ich nicht immer Geld, meint sie. Habe ich immer Geld? Habe ich immer Geld. Ah, da. Pošto ti si rekao habe ich nicht immer Geld. Habe ich immer. Dobro, jedina stvar što kod Sarah ne moraš h izgovor, nego samo Sara. Ok. Znači kao da nema h. Sara kauft oft Bücher und CDs. Für Bücher und CDs habe ich immer Geld, meint sie. Dobro, super. Znači ovo je otprilike bila samo jedna, dvije greškice, neke male, u suštini ostalo je ok. I dobro, jedino na muzik, malo mi kažeš nešto drugačije, nešto muzik ili nekako, da probaj reći muzik.
Musik. Da, to malo ćeš morat navježbat da, znači Sara liest gern Bücher und hört gern Musik. Musik. E, pošto je na ovu i, k, kao da stoje tri i ili dva i, muzik. Okay. Pošto se malo miješa pri izgovoru između nekog engleskog i music, pa malo čudno bude, uglavnom muzik. Dobro, ko želi ovaj drugi abzac od ovu aba jetzt hat Sara ein Problem? Mogu ja? Može. Aber jetzt hat Sara ein Problem. Sie hat eine neue Wohnung. Die Wohnung ist sehr klein und Sara hat keinen Platz für neue Bücher. Ihr Freund Alex hat eine Idee. Du liest deine Bücher oft nur einmal oder zweimal, sagt er. Im Internet gibt es Tauschbörsen. Tausch doch deine Bücher. Das kostet nichts. Dobro. U suštini ovo je sve bilo dobro, ideje lijepo izgovoreno, ideje sa dva e, bücher, šta je bilo Platz für, dobro, ihr Freund Alex, sagt er, im Internet gibt, samo ova reč, Tauschbörsen, in Internet gibt es Tauschbörsen. In Internet Tauschbörsen. Tauschbörsen, ja, dobro. Jedno pitanje, kako se kažu ovi kao navodnici? Navodnici, Gänsefüßchen ili Anführungsstriche. Dobro pitanje, dobro, hvala što si to pitala. Zanimljiva stvar, opet ću ovdje objasniti, pa idemo dalje. Gdje su pages, evo ga. Znači, navodnici... možemo ih po nekom, da kažem, strogom njemačkom, kaže se Anführungsstriche. Dobro. I na primjer, unter Anführungsstrichen to znači pod navodnim znacima. Ili navodnicima. A inače ovako u nekom šaljivom njemačkom, nestrogom, kaže se Gänsefüßchen. Znači Gänse, Gans je guska, a Gänsefüßchen gušći je one male nožice kao dvije. Kao kad stavimo ovako sekunda, ali ne ta, nego one dvije gore što budu, ne mogu da nađem sad. Naprimjer ovako, pa su ovo kao neke Gänsefüßchen, tako ih oni zovu i u školi, i u kindergartenu, i kroz čitav njihov Ausbildungssystem u školama govore ovako Gänsefüßchen. A zapravo su to Anführungsstriche. Dobro. Vraćamo se dalje. A Tauschbörsen, šta je prevod? Tauschbörsen je kao neka berza za zamjenu, za razmjenu nekih stvari, kao da kažeš Burza. Molim? Je li burza? Ne znam ja šta je burza, ja znam samo šta je berza. Sad ne znam iz kojeg je to, kako se kaže, iz kojeg je područja, koji je dijalekt ili nemam pojma. Samo sekunda. Ja sam čuo za berzu, ono kad se isto trguje na berzi i tako. Aha, da vratimo. Gdje smo stali? Ajde da probam ovo smanjca, nešto neće da mi poveća. Dobro. Evo ga, ovdje smo stali. Ali burza i berza je inače ista riječ. Mislim na jugoslovenskom području. A ja nisam nikad čuo burza, nikad u svom odrastanju.
do 19. godine sam bio u dole u Bosni i onda otišao sa 19. u Berlin i tako da nikad nisam čuo tu riječ, tako da je ona meni strana, ali on, čuo sam ono. Ale obje su isto značenje. Da, dobro. Dalje gdje smo stigli do Tauschbüchergroßkostetnik, ko želi C da čita? Ajde, ja ću ako niko neće, ali imate Evo još. ja ću. Može, ajde. Zara finde die Idee gut. Ihr Buche sind jetzt in der Tauschbörse im Internet. Dort findet Zara Tauschpartner wie, wie Gerald aus Frankfurt. Gerald hat Tauschpartner. Zara. Dobro, ovdje samo se rekao dot finde cara, ova riječ tauš patna. Znači, pročitaš prvo ovu riječ do s, c, h, tauš, Tausch i onda Partner. tauš patna. Dobro. Može od... Gerald sie Da. Gerald sie in, im Internet Zara Buch. Liebe ist, er findet das Buch interessant. Zara finde Geralds Buch Radio Geschichten. Gut, sie schreiben E-Mails und tauschen ihr Buche. Dobro. Ima li ovdje nepoznatih riječi i treba li nešto prevest? A, iskreno, radio Geschichten. Geschichten su uvijek neke priče. Znači, Geschichte je priča, a Geschichten množina priče, radijske priče, radijske emisije u kojima se priča. Međutim, Geschichte može da znači i istorija. U školi predmet istorija se kod njih zove Geschichte. Znači, nije samo priča, nego je, može, znači, ima dva, kako da kažemo, dva značenja ta riječ Geschichte. Ali ovdje u radiju nije radio istorija, nego radio priče ili emisije u kojima se priča. Sie schreiben e-mails und tauschen ihre Bücher. Dobro. Da li želi neko ovaj zadnji pasus da pročita? Ja sam već čitala, ali ako nitko neće, mogu ja. Može, ajde. Sara tauscht auch CDs, DVDs und andere Dinge. Stop. Was? Ovo nije DVDs, ovo je DVDs. DVDs. Da, zato što nam je... Zato što nam je alfabet bio A, B, C, D, E, F, G i tako, i onda je na kraju bilo X, onaj U, V, V, X, Y, Z. Zato je D, V, D. D, V, D. Dobro. Und andere Dinge. Manchmal kauft sie auch etwas. Ich bekomme wirklich gute Sachen im Internet. Meint sie? Ich tausche viel und oft. Meine Lieblingsbücher und meine Lieblings-CDs tausche ich aber nichts. Aber nicht, das ist klar. Dobro, super. Ovo što je bilo tausche ich aber nichts, to je više onako umgangssprachliche Form, to se često čuje, a ovo je književna forma ich aber nicht. Dobro, super. Das ist klar. Ima li ovdje neka nepoznata riječ? Dobro, ako bude, slobodno se javite. Uglavnom, želim da objasnim ovdje ovo gore es gibt, ovo etwas, nichts i tako. Kaže, es gibt je jednako ili slično tome da sind, da ist. Znači, tu su ili tu je, kad kažemo es gibt. Možemo reći, es gibt viele autos. Znači, ima puno auta, ima puno ljudi, es gibt viele Menschen. Zapravo znači da sind viele Menschen ili da ist ein Verkehr, neki da je veliki saobraćaj i tako. Tako da to možete koristiti za rečenice poput, malo prije što sam rekao, es gibt viele Menschen, es gibt viele Leute, es gibt viele Autos, es gibt viele Fragen.
ima mnogo pitanja i tako. Za sve možete koristiti es gibt. Es gibt, es gab, es hat gegeben. Tako će ići kroz tri kolone. Znači, es gibt ima sada, es gab da je imalo i es hat gegeben također. Prošlo vrijeme. Što se tiče lesen i sehen, imate ich lese, du liest, er sie es liest, wir lesen, ihr lest, i sie lesen. Znači, nije ovo kad ide ich lese, du liest, pa da bude i ovo, ihr liest. Ihr liest, sie lesen, nego ihr lest, sie lesen. Ovdje se desila ova promjena u slovu e, zato što obično kad imamo u drugom licu, du licu, neku promjenu u glagolu, ko što je ova leze list, onda je skoro 100% vjerovatno da će se kod ovog glagola, kod ovog lica promijeniti ova forma. Tako je, na primjer, evo sad ću vam napisati glagol machen, ili reći ću vam za glagol machen, ich mache, du machst, ništa se nije promijenilo, i onda će biti er sie es macht, wir machen, ihr macht, sie machen. Onda se nije promijenilo. Ali, na primjer, kod glagola sehen, ich sehe, du siehst, pa se promijenilo drugo lice, onda će ovdje biti ihr seht, a ne ihr sieht, i sie sehen. Tako da probajte sebi zapamtiti to pravilo. Ako se mijenja, ako je ovdje e, a ovdje neki drugi vokal, onda će biti ovdje promjena u ihr, ovdje, a ako, ovaj, ako ima promjeni, promijenit će se, ako nema, kao što je kod machen, onda ne, bit će i ja macht, zi machen. Isti znači vokal. Imamo kod glagola fahren, fahren voziti, ich fahre, du fährst, znači promijenio se drugo lice, onaj umlaut, i bit će onda via fahren, ja fahrt, zi fahren, a ne via fahren, ja fährt, zi fahren. Tako da, eto, ja vam, što se kaže, ich möchte euch ans Herz legen, da vam prislonim uz srce, odnosno da vam dam taj savjet, ovaj, da to zapamtite sebi. Šta ćemo ovdje reći? Lesen Sie nochmal, was ist richtig? Kreuzen Sie an. Sara findet Patis super. Sara smatra žurke super. Da li je to richtig ili falsch? Ko mi zna odgovoriti? Das ist falsch. Dobro, warum? Warte kurz. Weil Sarah findet CD und Partys finde ich nicht so toll. Eto, ich bleibe gern zu ja. Hause. Ja, dann kann man sagen, weil sie mag CD und DVDs. Pa dobro, ne moramo reći šta ona voli i šta ona finde ni tol. Možemo jednostavno samo reći ovu rečenicu partis finde ich nicht tol. A kad odgovaramo, ako sam ja rekao warum, možemo reći weil Sara partis nicht tol findet. Znači nicht tol i findet prebacimo u treće lice jer sad pričamo o njoj. Je li tako? Da. Dobro. Znači, weil Sara partis nicht toll findet. Findet onda dođe na kraju, jer smo potrijebili veznik weil, ovaj, i zato uvijek kod njega ide glagol na zadnjem mjestu. I zapravo, iz tog razloga je bitno da mi uvijek znamo izmijenjati ich finde, du findest, er sie es findet, wir finde, finden, ihr findet, sie finden, i onda odmah možemo ubaciti to lice, ovaj, jednostavno, evo ja ću sad možda da vam bildlih, da slikovno to da vam prikažem, jer se možda tamo ne vidi kad ja onako pričam. Znači, ich finde, du findest, er sie es findet. E, dovoljna su nam ova tri ova lica, prvo, drugo i ova treća. I nama je dovoljno da tu kažemo, weil Sara partis, onda nam dolazi objekat, partis, onda dođe negacija, nicht, toll, findet. E, zato što smo stavili while, ovdje je bila rečenica ispred neka, pa zarez, ovaj, evo ga,
ovo je veznik, on nam uslovljava da ovo dođe na kraju, a to je zapravo ovo lice, jer je er, zi, es, mi pričamo o Sari, to je zi, ona, jer ona žurke ne nalazi bit ovo nicht toll findet, ili nicht super findet. Nisu joj super. Tako da, eto, zato vam kažem, uvijek svaki glagol mijenjajte slobodno kroz sva lica i onda će vam sve biti lakše i lakše ubaciti samo ovo treće negdje gdje treba. Poput ove situacije gdje sam ja upitao varum, pa onda treba malo vremena da se sve to pripremi rečenica. Ok? Dobro, dobro, dobro. Dragi moji đaci. Druga. Sara hat kein Geld für neue Bücher. Sara nema novca za nove knjige. Šta piše u tekstu? Da li ima ili nema? Das ist falsch. Warum? Weil Sara sagt, es hat, sie hat immer Geld für neue Bücher. Dobro, korekt, danke. Für Bücher und CDs habe ich immer Geld. Možemo isto da vam dam još jedan savjet da izbjegnete to uz pomoć jednog trika, da uvijek kažete ich citire. Ja citiram, ich citire i onda ovaj für Bücher und CDs habe ich immer Geld. Da ne pravite ovo weil Sara gesagt hat für Bücher und CDs hat sie immer Geld. Naprimjer, ako vam je lakše, bitno je samo da pronađete ovaj dio u tekstu koji pravi odgovor i samo kažete ich citire i to pročitate. Može. Treći, Sara, punu, Sarahs, evo ga, ali tu ne smijemo izgovarati ha, nego samo Sarahs Wohnung ist nicht groß. Sarin stan nije veliki. Stimmt das? Ist das korrekt? Das ist falsch. Das ist falsch. Warum? Wo steht das? Sarah Wohnung ist sehr klein. Okay, Sarahs Wohnung ist sehr klein. Mhm, ja, super. Die Wohnung ist sehr klein und Sarah hat keinen Platz für neue Bücher. Okay, das heißt, das ist falsch, ne? Die Aussage ist falsch. Možete, u stvari, ne, Sarah Wohnung ist nicht groß. Das ist richtig. Da, ja, das, das ist richtig, ja. Ja, ja, ja sam mislio da piše Sarah Wohnung ist... Ja, isto. Sarah Wohnung ist nicht groß, nije veliki. Ja, gore kaže da je mali, što znači da je korekt. Aha. I možete uvijek koristiti riječ die Aussage ist korrekt, die Aussage ist nicht, ne govorite das ist, das, to je, nego ta izjava die Aussage ljepše zvuči ako vas budu pitali na vašem ispitu negdje, na B2 ili nešto, nebitno B1 koji budete polagali, ovaj, probajte reći die Aussage. Dobro, četvrta. Ko želi pročitati i odgovoriti? Evo ja ću, ajde da ne gubimo. Sarahs Freund meint, Tauschbörsen sind eine gute Idee für Sarah. Sarin momak misli da su te zamjenske, te berze i to što se, ovaj, da su one dobra ideja za Saru. On misli, er meint. E sad, šta kaže, je sad Sara ein Problem, sie hat eine neue Wohnung, die Wohnung ist klein, Sara, ihr Freund Alex hat eine Idee. Du liest deine Bücher oft nur einmal oder zweimal, im Internet gibt es Tauschbörsen, das kostet nichts, tausch doch deine Bücher. Zamijeni svoje knjige. Pa mislim da on smatra da je to za nju dobro. I ja bih rekao, richtig. Gerald tauscht auch Bücher im Internet. Gerald se mijenja za knjige u internetu. Wie Gerald aus Frankfurt, Gerald sieht im Internet Sarahs Buch. Er findet das Buch interessant, Sarah. Sie schreiben E-Mails und tauschen. Dobro, što znači ovaj... Richtig. Richtig. I šta je šesto? Sarah tauscht auf ihre Lieblingsbücher. Sara mijenja njen. Aha, ona kaže ich tausche viel und oft, tausche ich aber nicht CD, meine Lieblings CDs tausche ich aber nicht. Znači CD-ove ne... Falsch.
Nije falš, ovo je Sara Taoštofni, ovo je Richtig. Ona je rekla da samo CD neće mijenjati. Ja? A čekaj, čekaj, da ja samo pročitam. Meine Lieblingsbücher und meine Lieblings-CDs tausche ich aber nicht. A šta je rekla prije to? Ich tausche viel und oft. Mijenjam puno i često, ali moje omiljene knjige i moje CD-ove ne mijenjam. Ne mijenjam. E, bravo, bravo. Znači da i to, da je to Lieblingsbücher, ovo je falš. Dobro. Jer ova kompletna je rečenica zajedno. Piše und, veznik je und, i to, i to. I knjige, i CD-ove ne mijenja. Das ist klar, to je jasno. Dobro. S ovim smo onda na sljedećoj stranici. Samo da vidim koja je ovo bila. 22. Evo nas na 23 i 24. Šta ćemo ovdje naučiti? Naučit ćemo ovo sam ugasio. Sad ćemo upaliti flug modus. Avion da nas niko ne zove. E. Znači, šta piše ovdje? Kühlschrank, Fahrrad, Klavija, Briefmarke, Blumen, DVD, Gitarre, Hose, Tisch, Schrank, Computerspiel, Fernseher, Neupreis, 800 euro. Dobro, nominativ, akuzativ, tu ćemo se malo dotaći i tog drugog nekog padeža. I upotrijebit ćemo glagol tauschen, ich habe einen ili eine, pa šta tausch, šta mijenjamo, šta imamo, šta nam ne treba, to ćemo sad malo da naučimo. Za rodove, ne znam da li znate, kojeg je roda Kühlschrank? Muškog. Dobro, Fahrrad? Das Fahrrad. Klavija? Das Klavija. Dobro, Briefmarke? Die Briefmarke. Blumen? Zar nije to plural? Jeste, plural množina, znači cvijeće. Die. Dobro. Die. Die DVD, kao i DCD. Gitare, ženski rod. Hose, ženski rod. Tisch, muški rod. Schrank, muški rod, Spiel, das Computerspiel, srednji rod i Fernseher, der Fernseher, muški rod. Dobro, super. Šta piše ovdje? Der Stuhl, ein Stuhl. Ein Buch, das Buch. Eine Gitarre, das... die Gitarre, pardon. I onda piše akuzativ, bit će umjesto ovdje ein Stuhl, bit će einen Stuhl. I der Stuhl bit će den Stuhl. Jedino će se to promijeniti. A ovo ostalo, ein das, ein das, eine di i di blumen, di blumen. Ništa se drugo ne mijenja, ni množina, ni ženski, ni srednji. Samo ćete morati obratiti pažnju na muški rod kad je u pitanju akuzativ. Ok. I ovdje kaže nach, haben, brauchen, tauschen. To su ta tri glagola koja sam ja večeras mislio da vam predstavim i da napravimo neke rečenice sa njima. Radit ćemo sa ovim ovdje imenicama koje su gore navedene. Klavir, Fahrrad, Briefmarke, Blumen, Kühlschrank i tako dalje. I ja ću vam napraviti ovdje jednu rečenicu. Evo vidite i ovdje sama piše rečenica. Ich habe einen Tisch, den Tisch brauche ich nicht mehr, aber ich brauche ein Radio i onda ich habe ein Radio, tauschen wir. Znači, ja imam jedan sto, sto mi ne treba više, ja imam radio, on kaže, ne, ja trebam, pardon, ja ich brauche, trebam radio, i ovaj drugi kaže, ich habe radio, ich habe ein Radio, imam tačno ono što ti trebaš, što tražiš, i zato kaže tauschen wir, da se mijenjamo. E, i to je sad ta neka forma, mi bi po ovoj rečenici trebali da svako od nas da kaže neku riječ, ja imam to, ali ne trebam više to, ja tražim ovu drugu, i onda ovaj kaže ja imam to, i tauschen wir. Eto, jednostavno, i ovdje nam je sve u akuzativu, tako da obratite pažnju na ove plave tačke što bude muškog roda,
da stavite den, einen i tako te nastavke, ili keinen, ich brauche keinen, ili ovdje kaže den Tisch brauche ich nicht mehr. Da li želi neko po uzoru na ovu rečenicu da mi kaže nešto od ovih gore, recimo ich habe ein Klavier, ich brauche kein Klavier mehr i tako. Imamo. Evo, mogu ja. Može. Ich habe eine Gitarre. Die Gitarre brauche ich nicht mehr, aber ich brauche einen Kühlschrank. I ja kažem, ich habe ein Kühlschrank. I onda Tauschen wir? tauschen wir, i ja kažem, ja gerne. Sljedeći, ko želi? Evo ja ću. Ajde, probam. ich habe eine Fahrrad. E tu ne ide einen, zato što je Fahrrad das eine, Fahrrad. Einen. Nije ni einen, nego ein Fahrrad. Ein, aha, ok. Ich habe eine, ein Fahrrad, den Fahrrad brauche ich nicht mehr. Ne može den... Aber ich... Stani, stani, samo sekunda ti objasnim. Evo ovdje, ja sam poveću na ekranu. Jer vidiš ovdje što piše ein das Buch, pa piše ein das Buch ovdje. Evo ja ću ti dati, markiram ovo, vidiš. Jel vidiš tu? Vidim. E, što znači da je svaka imenica koja bude bila srednjeg roda, das Buch, das Fahrrad, das, šta imamo još sad, das Computerspiel i tako. Kad njih budeš koristio, ne smiješ onda ići den, ich habe den Spiel, ich brauche keinen Spiel. Onda moraš da koristiš ovu, ich habe ein Spiel i da kažeš isto i u akuzativ, to je sve akuzativ. Das, onda ćeš morat reći das Spiel brauche ich nicht mehr. Znači moraš paziti uvijek na artikel, ne možeš tek tako govoriti den, den, den svuda ako nije muški rok. Dobro, ajde probaj sad iz početka. Znači pazi kojeg roda imenca i kreni, ja ću te ispraviti ako treba. Ich habe ein Fahrrad. Dobro. Das Fahrrad brauche ich nicht mehr. Dobro, samo nemoj govoriti Fahrrad, nego tu reci Fahrrad, Fahrrad. Fahrrad. E, super. Aber ich brauche ein Schrank. A e tu ide einen Schrank, zato što ti je Schrank einen, de... muško, einen Schrank. E, super. I ja kažem ich habe einen Schrank, ti kažeš tauschen wir. Tauschen wir? I ja kažem ja gerne. E, znači samo se o tome radi. Ako ćete vi koristiti samo ovu Fernseher muški rod, Tisch muški rod i Kühlschrank muški, ako ćete samo muške rodove, onda će normalno ići po ovome, po ovoj mustri. Ich habe einen Fernseher, den Fernseher brauche ich nicht mehr i tako dalje, znači za muški rod. Ali čim se dohvatite gitare ili nečega drugog što je ovdje, ne znam, evo, briefmarke, ženski, DVD ili das Fahrrad, onda morate pratiti ovu ovdje tabelu kad ćete staviti ein, einen i tako dalje, da biste bili u padežu. A svaki put kad koristite ovo ich habe, ich brauche, i tausche, tu vam je uvijek akuzativ u pitanju. Da li mi želi još neko od vas, neko treći, da navede, da vidim kako on to razumio i onda nebitno ja ću pokazati još jedan put u program. Mogu ja? Može. Ich habe eine Hose. Das Hose brauche ich die, nicht mehr. Die Hose. A. Da, pošto si rekao A, eine. Die Hose brauche ich nicht mehr, aber ich brauche... Einen Kühlschrank. Einen Kühlschrank. Dobro, super. Ich habe einen Kühlschrank. Tauschen wir. Ja, gerne. Dobro, super. Sad ću ja ponoviti taj Beispiel, baš što si ti naveo ovdje.
Imam samo jedno kratko pitanje. Može, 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 može. To kad koristimo tipa množinu, tipa kad imamo blumen, onda ja ne kažem ništa, samo kažem ich hab blumen, oda kaže, ili kažem ich hab die blumen. Jer nemam ovo ein, eine. Da, da. Evo sad ćemo to da navedemo. Ako ćete reći ja imam ovo cvijeće, ich habe die Blumen, da pokazujete prstom na njega, onda ich habe die Blumen. Kao imam baš ovo cvijeće, ovo cvijeće mi ne treba. Die Blumen brauche ich nicht. Znaš. A ako ćeš samo reći imam neko, bilo koje cvijeće, onda će ići ich habe Blumen, zarez, ich brauche keine Blumen. I onda ich brauche nešto drugo. Ich brauche ein Fahrrad. Tauschen wir. Tauschen wir. E, tako će ići. Znači, razlika je samo u tome. Ich habe Blumen, ja imam cvijeće. Ich brauche keine Blumen, ne treba mi cvijeće. Ich brauche ein Fahrrad, ja trebam bicikl, tauschen wir. E sad, ako želiš reći, ja imam ovo ovdje cvijeće, onda ich habe die Blumen hier, die Blumen brauche ich nicht, ovo cvijeće ne trebam, i onda ih, znači, u tome je razlika. Razlika je samo u tome što ako kažeš ich brauche keine Blumen, to znači ne treba ti nikakvo cvijeće. Ne želiš da čuješ za cvijeće, ich brauche keine Blumen, ne treba meni, šta će mi cvijeće? E to je to. Ja sam samo mislio da ponovim ovo što je on rekao. Ich habe eine Hose, tako je rekao. Ich habe eine Hose. I onda je rekao ich brauche das Hose nicht, je li tako? Ich habe, da. E, ovdje ide die Hose. Znači samo to je bilo. Pošto smo ovdje rekli eine, odmah se zna da je ženski rod. Čim smo rekli ovo e slovo, njega nema kod srednjeg muškog. I zbog toga čim smo to rekli eine Hose, ja sam odmah očekivao da ovdje dođe i brauche die Hose nicht. I onda šta si rekao dalje, ich brauche einen Kühlschrank, ili tako? Da. Kühlschrank. Tačka, ja sam rekao ich habe einen Kühlschrank, tauschen wir. Znači ovdje smo u sve tri rečenice, u ovoj prvoj, ovo je akuzativ, ovoj drugoj brauche isto akuzativ i u trećoj ich brauche einen Kühlschrank isto akuzativ. Kad god koristimo habe, brauche i to, uvijek ćemo biti i zapravo samo ubacujemo ovo iz ove tabele ovdje. Više se trebamo koncentrisati na ovaj dio desni, znači, nego na ovaj ovamo nominativ. Sve po ovome mijenjamo. Eto. I kako prepoznati taj akuzativ? Zato što ja imam koga šta. Imam jedne pantalone. Ja trebam koga šta. Ja, vidite, opet je isto. Ne možemo nikad reći ich habe i ich brauche, a da bude nominativ ili dativ ili ne znam, genitiv. Tako da uvijek uz ove glagole, ove da, koristite jednostavno akuzativ. I nije teško, teško, treba se samo sjetiti den ili einen za muške rodove i kad budemo imali šrank, schrank, šrank, kad budemo imali, ne znam, der Fernseher i ovu još neku treću riječ koja je bila u muškom rodu, samo onda stavljamo ovu. A ono ostalo ostaje sve isto kao u nominativu. Ein das, eine die. I potom je mijenjamo. Dobro, da li želi još neko neki primjer navesti, recimo da koristite DVD i da trebate kompjuterspil. Da li može to neko sastaviti? Evo ja ću sastaviti, imamo još minut do pauze. Znači DVD je ženski rod. Ich habe eine DVD. Ja imam jednu DVD. Ich brauche aber keine DVD. Ili mogu reći DVD brauche ich nicht mehr. Mogu i tako.
Ich brauche ein Computerspiel. Znači ein, nisam rekao einen, nije muški rod, nije ni ženski, nego sam rekao ovo ein. Ja trebam jednu kompjutersku igricu. I zato kažem das Computerspiel, ich brauche ein Computerspiel. Ovaj, i onda ovaj neko kaže ich habe ein Computerspiel, tauschen wir ja gerne. Ostatak radimo nakon pauze. Ovaj, i to je to. Da nastavljamo. Došli smo do ove stranice. Gdje se tu radi o čemu? Radi se o tome da smo stigli do ovoga im internet kaufen billig oder teuer. Einkaufen im Internet, da li je jeftino ili skupo. E ovdje kaže der Kühlschrank er, das Buch es, die Gitarre sie i die Blumen sie. Znači za der Kühlschrank je on, on je skup, za das Buch es, es ist teuer, ona je, odnosno ono kao das srednji rod je skupo. I di gitare, ženski rod, zi ist, ona je skupa, gitara. I za blumen, množina, oni su skupi, zi sind teuer. Znači, bilo bi di blumen sind teuer. Ok, kaže, di hose kostet 18,40 €, zi ist billig. Znači, pantalone koštaju 18,40, ona je, odnosno te pantalone, na njih se misli, moramo staviti ovaj, ovu zamjenicu zi za ženski rod. Ko želi da dvojku pokuša? Može da, na primjer, sa buh, da ispuni, buh. Šta bi bilo? Buh, kosten. Aha, ne može kosten. Ne može kosten, mora kostet. Može, probajte dvojku sa blumen. Die blumen kosten. Die blumen kosten 10 euro. Dobro. Sie ist... Nein. Tu bi išlo sie sind. Sie sind. Sie sind. Možemo reći bilik. Ako su cijeni. Da, bilik može ako su cijeni. Dobro. Znači, to je dvojka je bila die Blumen kosten 10 euro, die Blumen sind bilik. Ili zi, u stvari zi sind bilik. Dobro. Trojka. Das Buch kostet 20 euro. Es ist, ne znam, reći moj 100 euro. Das Buch kostet 100 euro. Es ist teuer. I možemo četvorku sa gitarom odraditi ko želi. Ti gitare, ko želi, aj. Mogu ja? Može. Di gitare kostet 100 euro. Zi ist teuer. Dobro, super. Znači, ovdje je samo bitno da shvatimo da ovo koristimo ovu zamjenicu RSZZ. Šta će biti za, recimo, tiš? Der tiš kostet 1000 euro. 1000 eura košta. Šta ćemo reći? R. Dobro. R ist teuer. Dobro, super. A šta ćemo reći da das Fahrrad kostet 500 euro? S. S ist. Dobro. Es ist. I recimo, da, šta ćemo, ajde iskoristim, das radio. Das radio kostet 5000. Es ist. Es ist. I blumen, šta će biti za blumen? Sie ist. Sie sind. Sie sind. Da, jedino to, obratite pažnju na množinu, onda ne može biti oni je, nego oni su. Dobro, to je ok. Ovaj,
E, sad šta piše ovdje gore, samo sekunda da ja vratim. Navedena je neka rečenica dole u ćošku. Aha, to smo rekli, fil kosten, kostet, ist bilig, bilig, nicht teuer, es ist gott. Dobro, to smo prešli. E sad, idemo na stranicu 24, 24, evo je, essen und trinken. Ja ću morat samo gore da izaberem ovu Vorschau Darstellung, pa da ide jedna Seite, a ne, evo ga, Doppelseite, Einzelseite. E, i da lijepo imam jednu da mi se ne pomjera. Dobro, evo je Supermarkt i gore piše Essen und Trinken. Evo ga. Was kennen Sie schon? Ordnen Sie zu, hören Sie dann und sprechen Sie nach. Šta poznajete već? Ova riječ schon znači već, a ona schön, lijepo. Znači, ona ima dvije tačke, ova nema. Ordnen Sie zu, dodijelite. Hören Sie dann, slušajte. I sprechen Sie nach, ponovite. Znači, njihov glagol za ponoviti je nach sprechen, odvojivi je. Ich spreche nach, du sprichst nach, er, sie, es spricht nach. Wir sprechen nach, ihr sprecht nach, i sie sprechen nach. Vidjeli smo i sami da se u drugom licu promijeni osnova iz ich spreche, du sprichst i se pojavi slovo i samim tim je onda ovo wir sprechen, ihr sprecht nach, a ne ihr spricht nach. I onda kaže nach sprechen je glagol i u imperativu, zapovjednom načinu sprechen sie nach, što znači da vama zapovijedaju, ponavljajte. Šta nam je ovdje pod A na ovom tanjiru? Fiš. Fi. Dobro, fideja fiš, muški rod. Šta je pod B? Erkeze. Dobro, deja keze, muški rod. Pod C? Znamo šta je, ali... Birne. Di birne, kruška di birne. Dobro. Pod D mislim da je oranžen zaft, jel? Jest četvorka. Da. Pod E je das Brot. Das Brot. Pod F je der Reis. Riža je muškog roda. Pod G je Hähnchen, ova jedinica. Das Hähnchen. To znači piletina, ili pile. U stvari zapravo ovo nije Hähnchen Fleisch, nije piletina, nego Hähnchen samo pile. Pod H je die Butter, ženski rod trojka. Zapišite se die Butter. Pod I je das Eis, srednjeg je roda, Eis, 13-ka. Pod J je DAT, čaj, ja mislim, samo da nađem gdje je T. Aha, osmica. T-E, T-E-E. DRT, Da, de, DRT, de, nije DAT, nego DAT. DRT. K je milh, di milh, ženski rod. L je, jesu to kartofel, šta je to, jesu, 16. Jesu, da. To je 16 kartofel. Vidite, kartofel je ženski rod, crvena tačka, di kartofel. A di kartofel n, više krompira. A jedan krompir je ženskog roda, di kartofel. Znači, ako budete rekli, ja jedem jedan krompir, ich esse eine kartofel. A ne einen ili eins ili nešto drugo, ein, nego eine kartofel. Kao kad kažete, ich esse eine orange. Znate da je di orange, eine orange, tako vam je i kartofel, eine kartofel. Dok kod nas u našem jeziku ipak krompir, taj krompir, pa možda bi neko rekao i hese einen kartofel, ali to ne može. M je, šta je ovo pod M? Fleisch. Das Fleisch. Das Fleisch, dobro, meso. N je pomes.
Imamo li gde pomes, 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 pomes. Mm. Ili je to Di nudel, možda je nudel. nudel, nudel, a meni čini se kao da je pomfrit. Dobro, di nudel, isto tako kao i kartofel, di nudel jedna, di nudel množina. Onda imamo das ei, u stvari ja gledam dole na 19, čekaj da nađem gore. O je di wurst, di wurst. Die Wurst, die Wurst. Devet. 9, danke. To je ženski rod. I P, šta nam je pod P? Jogurt. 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 Das oder der. Oder der, ja. Znači može jedno i drugo, a? Kako to? Pa može, ima dosta imenica koje mogu i das i dea. Nije to prva riječ, taj jogurt, ima i koliko poželite. Vidjet ćete u daljim nivoima. Mislim, nisu baš toliko česte, rijetke su one. Recimo, die Butter. Die Butter je svagdje u Njemačkoj ženski rod, dok ja mislim u Švajcarskoj Dea Buta ili tako, neki drugi rod. Ali dobro, to je, nemojte se sa tim zamarat, to su rijetke stvari, možda ima, ne znam, 15, 20 takvih riječi ili 100 insgesamt, u sve ukupno. Šta nam je pod P, Q, Q, E, S, T, U, V, V, X? Znači sad je ovo Q slovo. Karote. Karote, di karoten, množina. Onda imamo, mislim, das Brötchen pod R. Das Brötchen 11, die Banane, das Ei, šta je ovo, der Apfel, ili ovo kola, šta je, koji je ovo saft kola ima? Ovaj V, šta nam je pod V? Hola. Kola, a? Das oder die. E, vidite, i to ima das kola, die kola. Obično se kaže, ich möchte eine kola, ich hätte gern die kola, međutim, evo ja sam ovdje u Austriji, vidim kad smo sjeli u kafić, kaže ich hätte gern das Cola ili ein Cola. Tako da eto, ja sam gore 10 godina koristio u Berlinu die Cola ili ich hätte gern eine Cola bitte. I posle kad došao sam ovdje, kaže das Cola. Tako da eto, to je tu. Sve zavisi gdje ste, šta ste. Imamo di tomaten ili di tomate, jedan paradajz je ajne tomate. I na kraju x, je li to dea salat, jel? Ja. Muški rod, dea salat. Der Salat. Da. Znači, kad budete govorili ich hätte gerne, ja bih imao rado, onda to je sve akuzativ. Ich hätte gerne, koga šta. I onda sve ove imenice idu u akuzativu. Ako ćemo reći salat, ich hätte gerne einen salat. Einen. I sve te druge imence muškog roda, ich hätte gerne einen Apfel, ich hätte gerne einen Fisch, ich hätte gerne einen Joghurt, ich hätte gerne einen Reis, odnosno samo ich hätte gerne Reis, ako se ne govori jedan Reis, pošto je glupo reći za jedno zrno riži einen Korn Reis, nego samo ćete reći ich hätte gerne Reis dazu. Ovo ostalo, ich hätte gerne eine Butter, ich hätte gerne eine Nudel, ali ne pravi smisla, nema smisla da kažemo jednu makaronu. Ali ono što pravi, možemo reći za bananu recimo, ich hätte gerne eine banane ili eine karote i tako. Kod buta nećemo govoriti to, nego možemo ich hätte gerne buta i tako dalje. Tako da obratite pažnju na taj akuzativ. Sigurno ćete nekad u restoranu govoriti ich hätte gerne, pa kažete einen Salat, da znate u kojem se tu padežu. Ok, to smo sad sve nabrojali, ti Lebensmittel i za jelo, zum Essen. Šta kaže nominativ? Kein Käse, kein Brot, keine Birne, keine Tomaten, dok je u akuzativu keinen Käse, kein Brot, keine Birne, keine Tomate. Znači, ovo dole sve ostaje isto. Nama je samo ovo bitno. Einen Salat, keinen Salat. Ako neću salatu, ich möchte keinen Salat.
Ima li neko, čujem da već neko uzeo je vazduh, želi neko da postavi pitanje. Nije moguće da nema nikakvih, kod 30 riječi i ne znam nija, da niko nema nijedno pitanje. Ali dobro, kako god, ja idem dalje. Bilo bi dobro da napišemo to samo ovo što smo sad, Šta da napišemo? što ste, pa ne znam, i Hetegerne Dobro, dobro, uvažavam. i ovo ostalo. Uvažavam ovaj savjet. Dobro, evo ga. Znači, idemo ovako. I hätte gerne ili gern može isto i bez ovog. Ich hätte gern einen Salat. Ich hätte gerne isto, znači nema razlike. Pitali su me dosta učenika koja je razlika između gerne i gern. Nema razlike, samo u slovu je razlika. Dobro, i tako će biti za sve imence muškog roda. Einen Fisch, ich hätte gerne einen Fisch, einen šta smo rekli? Dea, šta je još bilo sa dea? Einen Salat, einen Fisch, einen... Käse. E, bravo, dobro, einen Käse. Käse. Dobro, jedno, možda eine Scheibe Käse. Možda bi se reklo, ich hätte gerne eine Scheibe ili zwei Scheiben Käse. Sve zavisi do toga da li je ovaj brojiva ili ne brojiva imenica. Recimo fish i ovo ribe možemo brojati jedna, dvije, tri, četiri, pa to pravi smisla. Međutim, kod rice mislim da nećemo reći ich hätte gerne einen rice, rižu, nego ćemo reći ich hätte gerne rice. Dazu, na primjer, uz nešto. Ako uzmemo ribu, ich nehme einen fish und ich hätte gerne rice dazu. Neću reći ich hätte gerne einen rice dazu. Kod ovog ostalog bit će ich hätte gerne eine, recimo pizza, to je ženskog roda, die pizza, i tu će uvijek ići eine, ili eine tomate, ili eine karote. A za srednji rod, ich hätte gerne ein jedno jaje ili ein šta je bilo tamo das Brot, das Brötchen, možemo to da iskoristimo kao primjer. Ajde, gdje je sad veliko? Brötchen, Brötchen. Evo ga. Tu možemo, znači, za aj i za ovaj brötchen, zato što je das brötchen, das aj i sve što bude srednjeg roda, tu će ići ein, za muški će ići einen salat, einen fisch, einen käse, ili käse. I za ženski eine. Zato sad samo bit će kad budete izgovarali pri izgovoru ne osjeti se razlika između salat i aj. Jer i tu ćemo reći ich hätte gern ein salat, ich hätte gern ein aj. Znači tu će se skratiti, ali gramatički kad budete pisali vaše, kako se kaže, ali zapravo i kad budete bili na ispitu, na B2, kad budete polagali, slobodno naglasite ovo što znate. Da kažete ich hätte gerne einen salat. Jer onda će oni da vide, aha, vi raspolažete sa tim akuzativom i daće vam bodove na ovome. Oni sve tamo pišu, onaj svoj protokol, i samo onom olovkom crtaju, pišu bodove koliko ste znali, šta ste. Također, kad pogriješite, oduzet će vam bodove ako ne kažete. Ali posle, kad završite B2, ako Bog da, onda kad budete pričali u svakodnevnici, onda ćete tu malo da
progutate s vremenom nakon godinu dana, dvije, reći ćete i vi ich hätte gern ein Salat. Jer nema onoga einen Salat, to rijetko ko izgovara posle. Ali je bitno naučiti da se razumije od početka. Dobro, to smo objasnili. Idemo opet dalje. Jer ovo sve jasno? Jasno. Yes. Ok. Jednostavno učite tako od početka, učite pravilno kako ide, kako dolikuje i, i nema zime. Znači jednostavno znate kad je das stoji tako, kad je dea ide ovako, kad je di mora onako, da ne bude sve to nešto ofrlje, ono, da pogodim na sreću, na ne znam nija, nego učite jednostavno da ste sigurni 100% i onda nema problema kad dođete na ispit, vi ko iz rukava, samo cak, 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 tam sve to ispunite i fino, sretni ste, odete kući i dobijete rezultate i baš vas briga. A onako kad se uči sve nešto na sreću, onda se drhti pa se preznojava, pa se bojimo, pa nas boli sve živo i glava i želudac i ne znam nija, tako da vam to ne preporučujem. Imate sad sreću da radite baš 10 mjeseci sa mnom gdje ću vam prenijeti sve moje i znanja i savjete i brečice i trikove, sve što sam ja do sad naučio, tako da uopšte ne trebate se plašiti za bilo koji ispit, da li to bio Goethe ili ESD ili test od DAF ili TELK ili ne znam bilo koji institut, vi kad odete sa znanjem vas ništa ne zanima, vi jednostavno popunite i izađete spremni. I posle će to normalno da postane još zanimljivije kad ja vama budem dao one tabele pa glagole, kad vam zadam da naučite one tri kolone, pa kad naučite verben mit prepozicionen, glagole sa prijedlozima, pa kad naučite festenomen, verb verbindungen, stalne veze između imenice i glagola, pa kad vam takve neke budem stvari davao, onda će vam sve to postajati jasnije i bolje ćete i pričati i sve živo i čitati i razumijevati. Ali dobro, sad je treći tek čas. Uglavnom, samo da znate da budete spremni šta sve dolazi, šta vas čeka i koliko će toga biti kroz tih 10 mjeseci. Trinke essen, trinke ist, schmeck magst. Šta ovdje kaže? Hören Sie und ergänzen Sie. Ovdje je nama bitno ovo ovdje. Essen, du ist, er sie es ist. Da ga izmijenjamo po licima. I ovo mögen, mag, magst, mag. I njega ćemo izmijenjati i rećemo šta on znači i kad se upotrebljava. Glagol essen. Ich esse, du ist, er sie es ist, wir essen, ihr esst, sie essen. Ja ću ga sad opet u programu promijeniti kroz lica. Jednostavno ovako. Znači, wir essen, ihr esst. Jesen. Što znači ja jedem, ti jedeš, on, ona, ono jede, mi jedemo, vi jedete, oni jedu. Opet se promijenilo ovo ich esse, ovdje je i umjesto e, promijenjen je vokal i normalno zbog toga je via esen, ja est, zi esen. Nije ja ist, kao što je du ist, kao što bude kod du machst, ich mache du machst, pa onda ja macht, nego du ist, ja est. I nemojte zamijeniti ovo ovdje, er, zi, es, ist, sa dva s, sa onim er ist mein Bruder. On je moj brat, ovo je ist od glagola ich bin, du bist, er, zi, es, ist, wir sind, ihr seid, sie sind, a ovo je er ist, on jede, a ne on je. I normalno to ćemo da razlikujemo od konteksta. Ako kažu er ist eine pizza, normalno da je onda ovaj glagol, on jede jednu pizzu, a ne on je jedna pizza. Jedino ako neđe u teatru radi pa obuče pizzu na sebe, onaj kostim pa da kažu er ist jetzt eine pizza, on je sad u ulozi pizze. Tako da, to je to što se tiče ovog glagola.
ia est pizza. Onda samo obrnemo est ia pizza. Jedete li pizzu? Ako ćemo praviti pitanje, onda će... Molim? Šta kaže, ko je rekao to? Nisam čuo. Je li to bila Milana? Milana, jest. Nisam. Ovaj, uglavnom, inverzija, znači sama zamjena, ia est pizza, est ia pizza. Jedete li pitanje? Također isto ih ese, ese ich du, ist du. Ovdje kad pitamo ist du, ovaj, samo napišemo Fleisch. Da li jedeš meso, da li si vegetarijanac, da li si veganac i tako. Znači ist du Fleisch. Tako neko kaže kao otkud ovdje ist du Fleisch, kad su, rekli smo da je ich bin du bist. RZS ist. Za RZS lice je kao glagol ista. Kako može biti za du ist? Ali ovo je od esen. To je meni, na primjer, bilo čudno kad sam ja tek učio na mojim početcima u kursu. Rekao, otkud sad za du ist? Rekao, ovaj nema pojma. Ovaj moj što je sjedio u klupi do mene. On rekao, du ist, ja rekao, pa ovaj nije naučio ni da ide glagol sein, da je du bist, on je rekao skroz na početku. Tako da, ovaj, ok, to smo objasnili. Šta smo još rekli ovdje, dobro, to ovaj mögen, on je i onako ovdje izmijenjan po licima, da ga ja tamo ne pišem. Ich mag, du magst, er sie es mag, wir mögen, ihr mögt, sie mögen. Ču mene, sie mögen. Ovaj, to znači, možemo ga prevesti u smislu, ja volim, ti voliš, on voli, ali ne ono ich liebe, du liebst, er sie es liebt, ne ta vrsta ljubavi, nego ich mag pizza, du magst pizza, er mag pizza, on voli pizzu da jede, u tom smislu se koristi taj mögen, mag, ili ich mag dich, ono ja tebe kao smatram te simpatičnim, ili jednostavno volim te, ali ne ich liebe dich, nisam, ne u tom smislu. I imamo glagol möchten, imamo ovaj mögen i möchten, möchten je konjuktiv 2 od glagola mögen. Znači, to ću vam sada isto objasniti šta to znači konjuktiv 2 i zašto je ovo modalni glagol. Evo ga. Imamo još nekih 8 minuta prije pauze, taman da ja to fino vama objasnim. Što se kaže sročim. Ovako. Znači, što se tiče modalnih glagola, imamo müssen, samo me ovo nervira, što se, opet se, ajde ovako ću, müssen morati, dürfen smjeti, dürfen, onda imamo volen, zolen. Imamo können. I sad ću ja sve ovo da ispravim. Volen htjeti. Zolen trebati. Können moći. 1, 2, 3, 4, 5. Müssen, dürfen, volen, zolen, können i mögen. Možemo prevesti ga na voljeti, recimo picu. Znači, obično ovih 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5 modalnih glagola i mögen se još dodaje kao taj, to je 6 modalnih glagola. Sad ako kažemo
od recimo müssen, ili ajde uzet ću können, können moći, könnte, ich könnte. A njegovo osnovno lice je ich kann. Znači, glagol können, moći, ich kann, ja mogu, a ovo ich könnte je konjunktiv 2, to je mog, ja bih mogao, kao ljepša ona forma. Ich könnte mir ein Haus kaufen. Ich könnte mir ein Haus kaufen. Mogao bih sebi kupiti kuću. Tačka. Ovdje isto sam stavio ein Haus, a ne einen ili eine, zato što je das Haus, pa mogu da dozvolim sebi da u ovome akuzativu stavim ovu zamjenicu. Ein, das Haus, ein Haus. Tako je onda i sa glagolom mögen. Ako kažem ich mag, onda je konjuktiv ich möchte. Znači, ja bih volio. Ako ćemo prevesti da je ovo voljeti, ich mag, ja volim picu. Ich mag pizza, ich möchte eine pizza. Znači, nemojte samo ovo shvatati kao ono lieben i tako dalje, voljeti u smislu ljubavi. Jer ne znam kako drugačije da prevedem glagol mögen, osim u tom nekom smislu. Ako kažem ich mag pizza, ja bih volio ich möchte. Onda i mnogi ljudi ne znaju, i nisam ni ja dugo vremena znao, da je möchte konjuktiv 2 od mögen. Ja sam dosta godina koristio ovaj glagol mögen, ich mag, du magst, er sie es mag i tako. I posle vidim negdje möchten i slučajno nađem na nekom portalu da je möchte zapravo konjuktiv 2. Kao ovo könnte za können, tako je i ovo za mögen. Dobro, to sam vam htio objasniti i evo vratit ćemo se na knjigu. U knjizi piše također neku da ich möchte. Ovdje piše ich mag, ich esse, ich trinke gern, pa se navodi fish, tea, es gibt heute Äpfel. Danas imaju jabuke, ono što smo rekli, es gibt, da sind, da ist. Šta piše ovdje? Nach esse gern, trinke gern, mag, es gibt oft nomen ohne artikel. Aha. Da se obrati pažnja da obično nakon, ovo nach znači nakon ovoga ich esse gern, trinke gern, mag, es gibt, obično kod tih četiri forme nakon njih dolaze imenice bez člana. Znači, tu ne trebate stavljati ich esse den Apfel, ich esse, ich trinke den Tee i tako dalje. Ili ich mag, ne kažete ich mag eine pizza, nego samo ich mag pizza. Tako da, eto, to je obično drago učenicima da mogu bilo šta da koriste bez da moraju učiti artikle, članove na pamet. Ok. Je li ima neko pitanje? Nemate, dobro, ja idemo da dalje ako nemate. Trinkst du gern? Ja, ich esse gern. Nein, nicht so gern. Magst du? Voliš li ti? Magst du fish? Magst du salat? Magst du? Tako dalje. I onda smo u ovoj 24 stranica, mi smo onda na 25. Evo ga, piše dole 25. Evo ga. Gdje ovdje učimo Angaben, Zeitangaben, vidite ovdje piše 15 uhr 15, 15 sati i 15 minuta, to je oficijele Zeit u Nachrichten, na vijestima, dok mi kažemo Viertel nach 3, četvrt sata posle 3, znači 15, imamo kažemo 15 do 3 ili 3 i 15, a oni kažu Viertel nach 3. To ćemo naučiti tu. I šta piše heute, Mittagessen, Hamburger mit Pommes,
fija euro i tako. Uglavnom, ovdje se fokusiramo na ovo vrijeme i onda će nam doći posle vremena ono što sam rekao, orangen, de di orangen, de azaft, pa orangen zaft i möchten, mislim da je möchten onda na sljedećoj stranici negdje, Lieblingslokal, treffen, to ćemo da odradimo. I ovdje negdje, evo ga, na ovoj stranici, Sieben und Zwanzig, ovdje imamo taj möchten i nemen i tako. Tako da ćemo, evo koliko je sad sati, 9, taman, to nam je onda zadnji taj blok od 45 minuta. Još ćemo to odraditi, spremite vaša pitanja neka koja imate, da vam sve obrazložim. I to je to, je li to u redu tako? Jeste. Dobro, super, Armin. Za ostale isto tako ok. Je. Dobro. Evo imamo još 10 sekundi. Vidimo se posle pauze. Gdje smo stali? Što kaže? Wo sind wir stehen geblieben? Gdje smo stali? Ok. Vidite ovdje imamo halb acht von 7 Uhr bis halb 10. Ako govorimo neki precizan podatak u 8, u 9, u 9.15, nebitno samo jedan punkt, Zeitpunkt, onda ćemo reći A ako imamo neku dužu špane, Zeitspanne, vidite, od do, von 7 Uhr bis halb 9, od do. Kako će glasiti ovo gore, 14 Uhr 30? 14 časova i 30 minuta. Halb drei. Halb 3, bravo, pola 3. Znači, pola 3 ćemo reći u ovoj opuštenoj varijanti drugarskoj, halb 3, dok na televiziji, na vijestima i tako dalje, novinari kažu 14 u 30. Ono na večer kaže, ne znam, es ist 19 Uhr, meine Damen und Herren, willkommen zur Tagesschau. Na vijesti. Kako ćemo reći 15 u 45? U ovoj opuštenoj varijanti, u inoficijele zajed. Viertel vor vier. 15 do 4. Znači, samo 14 ua trebalo bi... samo sekund. 14 ua, 5 vor halb 3. Znači 25, da, 25, 14 Uhr 25. Ili, ne, sad, ja sam se sad zbunio, koji smo mi bi... Ne, ne, dobro je. Jesam u Afunfu Panci. To na... Puf, por halb drei. Dobro, to je 5 vor halb 3, a za ovaj 15 Uhr 45. A četel for pija. E, super, ok. I onda je ovaj 14 u 40, 14 časova i 40. To je 10 na halb 3 ili 20 for pija. Može da bude 10 nakon pola 3 ili da bude 20 for 20 do 4. Je li vama to jasno? Je li vam jasan taj sat? Meni jest. Dobro. Znači uvijek možete govoriti ako vam nije jasna ova strana, ovo viertel vor, halb drei, zehn nach halb i tako, ako vam je to komplikovano, vi uvijek možete reći ovu jednostavno
15:30, 15:50, 15:45, 42, bilo koliko da je minuta, možete govoriti, jednostavno 15:42, 15:41, 15:45 i tako dalje. Šta kaže ovdje? Was machen Dorothee und Emma 17 Uhr ima? Šta rade Dorothee i Emma u 17 časova uvijek? Arbeiten, einkaufen, Kaffee trinken, Pizza, Gemüse oder Salat i Kuchen. To je was möchte Emma heute essen? Šta bi voljela Emma danas jesti? Evo, pojavio nam se ovdje ovaj möchte glagol. Ja bih vam skrenuo pažnju na ovo ovdje. Wann zum Mittag in der Nacht. Inače, kad se kaže wann, kada, obično koristimo ovo. Am Morgen, am Vormittag, am Nachmittag, am Abend. Ova, uvijek je obično am, am, am. Jedino, kad je Mittag, tu kažemo zu Mittag, a ne am Mittag. I in der Nacht, to su izuzetci. I još jednu stvar koju sam učio u školi, da se kaže am Anfang i zu Beginn. Am Anfang i zu Beginn, a ne am Beginn, to nema. Tako da zapišite sebi i to. Znači jedno i drugo je početak. Am Anfang zu Beginn. Znači ne govori se am Beginn i zu Anfang. I ovo znači beginnen i anfangen. Početi. Međutim, ova ide ich beginne. Ova ide ich fange an. Znači, ovaj je odvojivi, anfangen, ovaj je neodvojivi. Ich fange an, ich habe angefangen. A ovdje će biti... Ovdje ćemo vratiti koje slovo da ovo ispadne gore. E, to. Znači, ich begine, ja počinjem. Ich habe begonnen. Tako ide beginnen, began, begonnen. Preteritum je began, perfekt begonnen, to ćete učiti u tri kolone. Ovdje ich fange an, ich fing an, preteritum, ich habe angefangen, treća kolona. Jedina znači razlika je, ovaj, vidite, odvojivi, neodvojivi, ovdje imate na kraju prefiks. Međutim, eto onda kad se radi o beginu i o anfangu, ovdje se koristi uvijek ovo, a na, kod begin, zu begin. Dobro, samo je da skratim, čume je da skratim, kako se kaže za pažnju, da vam skrenem pažnju, eto to sam mislio reći. Da skrenem pažnju, to smo rekli, ovo dole je van i to smo prešli. Evo možemo ovo ovdje, van is tu. Viel, wenig i nichts. To možemo da obradimo. Am, esse ich viel, wenig, nicht viel, nichts i tako. Što znači kada jedeš ti mnogo, malo ili ništa. I onda da mi kažemo na večer jedem malo. Am morgen esse ich viel, ujutro jedem puno. I ovaj, kad ne jedemo ništa, in der Nacht. Esse ich nichts. I to da zapišemo sad te ovaj, četiri rečence i da imate da možete da ih koristite. Evo ga. Am morgen esse ich nicht viel. Ujutro ne jedem puno. U stvari, tu ćemo reći da jedemo puno, pošto je doručak, to je glavni mahlzeit. Sehr viel.
Onda ide zu Mittag, znači ne am Mittag, nego rekli smo zu Mittag, esse ich, šta ćemo staviti, viel ili weniger, ajde ovdje ćemo staviti viel, pošto smo gore rekli sehr viel, jako mnogo. Ovdje jedemo samo mnogo, am Nachmittag, opet se pojavljuje am. Weniga, jede manje. Am Abend. Am Abend esse ich nur eine Kleinigkeit. Znači, uveče jedem samo neku sitnicu, nešto malo, eine Kleinigkeit. I in der Nacht esse ich nichts. To ćemo staviti. Znači, ovdje ide jedem jako mnogo, ovdje ide mnogo, ovdje, šta smo ovdje rekli, manje, jedem manje, ovdje, aha, moramo ovako prebaciti, jedem samo sitnicu i ovdje ne jedem ništa. Jel to ovo sad, jel sve u redu ili jasno? Jeste. Am morgen esse ich sehr viel, zum Mittag esse ich viel, am Nachmittag esse ich weniger, manje, am Abend esse ich nur eine Kleinigkeit, samo sitnicu, i in der Nacht esse ich nichts, ne jedem ništa po noći, u noći. I ovdje svuda je am, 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 osim zum Mittag. Dobro. Ima li možda nekih, kako da kažem, pitanja sa vaše strane? Da li vas nešto muči? Da li želite od mene čuti neki savjet? Da li vas zanima nešto kako ispiti? Kako sam ja prolazio? Šta je bitno? Na šta se koncentrirati, ne znam, tako u tom smislu neka pitanja, da li želite nešto da, osim knjige i ovoga što ja vama gradivo i to, da li možda poželite da kažete, e pa da čujem nešto ovo, ono, drugo, možda, da li ima želja od vaše strane takva neka. Ako nema, nije problem, ja po knjizi mogu raditi uvijek dalje, ali eto da čujem. Dobro, drugi neko. Katarina, Dejan, Armin, Milana i koga još ima? Dana. Da, ja sam rekla. Dobro, ljudi moji, ajde ništa, kad se budete malo više opustili na nekom 5., 10., 15. času, onda onda bombardirajte sa pitanjima, a za sad, u stvari, dotad ih skupljajte. Ovako. Dobro, to smo sad onda dole prešli. Sad na stranici ovo što je bilo ovo ovdje. Wann habe ich Hunger, wann esse ich viel. Ich habe keinen Hunger, ich habe einen großen Hunger. Da li vam je potrebna ta rečenica isto da vam ispiše? Kad imam veliku glad, kad imam malu glad, kad nisam nikako gladan, kad sam skroz gladan, da.
Može, ajde napiši je da bi imamo. Dobro. Što da ne? Ovako, znači imenica hunga, dea hunga. Glad. Imamo dea durst. Žeć. Znači ovako. Ich habe einen großen Hunger. Ja imam jednu veliku glad. Odnosno, ljepši prijevod, ja sam jako gladan. Mi možemo reći to i ovako. Ich bin sehr hungrig. Onda bi to više prijalo uz ovaj prijevod. Gladan, hungrig, znači u pitanju je adjektiv, pridjev. I tako se prevodi kod nas. Međutim, kod njih je sasvim normalno. Ganz normal da Nijemac kaže Ich habe einen Hunger. Ja imam glad. Kod nas to čudno zvuči. Ja imam glad. Ja sam gladan, što bi govorio da imam glad. Međutim, ide tako. Ako želite reći, evo ga ovdje, Ich habe keinen Hunger. Ja nemam glad. Nisam gladan. Kod durst, kod žeći, isto možemo reći Ich habe einen großen Durst. Ja imam veliku žeć. Odnosno, ja sam jako žedan. Međutim, isto možemo reći Ich bin sehr durstig. Znači, može i takvu pomoć pridjeva da se kaže. Međutim, on će prije reći Ma, ich hab so einen großen Durst. Nego, ich bin sehr durstig. Kod nas je ono jedno čudno, ovo glad, imam glad, nemam, a drugo nam je nekako, da kažemo, učestalije, ja sam žedan, ja sam gladan. Kod njih je obrnuto. Kod njih je učestalije ovo sa durst i hunga nego durst i hungrik. Ili, normalno dole ich habe gar keinen Durst. Ja nemam žeć, odnosno nisam žedan. Ok, eto, to sam samo mislio da vam kažem za hunger i durst. Da znate, ich habe einen großen Hunger, ich habe keinen Hunger. Znači, u pitanju akuzativ, muški rod hunger. I ovdje imamo einen, ovdje imamo keinen. Evo ga. Znači, sve je to zato što koristite haben, odmah ste u akuzativu uvijek. Dobro. Onda ja bi se prebacio na sljedeću stranicu, a to je, evo je bila 25, 25, 26, evo ga. I... Ja mislim, sa ovom lekcijom ja bi priveo kraju. Imamo još nekih, koliko je, 25 minuta. Pročitat ćemo ovaj tekst, prevećemo nepoznate riječi. I šta ovo piše? Treffen, du triffst, glagol treffen, sresti i tako. Was ist das? Lieblingslokal von Vera Beck, von Johann Bauer und von Thorsten Jensen. Šta znači, was ist das Lieblingslokal? Šta je tvoj omiljeni lokal? Nije tvoj. Koji je tvoj omiljeni lokal? Nije tvoj. Ne piše was ist dein Lieblingslokal, nego was ist das. Oni pitaju koji je omiljeni lokal
od Vere Beck, od Johanna Baua i od Torstena, od njih. Was ist das ja. Lieblingslokal? Dobro. Was glauben Sie, sehen Sie die Bilder A, B und C an und ordnen Sie zu? Šta mislite, zašto ovdje piše an? Sehen Sie die Bilder A, B und C an? Koji je to glagol? Kako on zvuči u svom infinitivu, u svojoj osnovnoj formi? Glagol ansehen. Znači nešto vidjeti, pogledati, ansehen. Ich sehe an, du siehst an, er sieht an, wir sehen an, ihr seht an, i sie sehen an. Zato piše sehen Sie die Bilder an. Und ordnen Sie zu, glagol zu ordnen. Šta kaže, ich liebe die Natur und die Berge. Nach 4 Stunden wandern schmeckt das Essen richtig gut. Ko želi to da prevede? Ja volim prirodu. I planine. Pa to su brda, brda berge, da. Brda. Mm-hmm. Super, dalje. Nakon 4 sata penjanja. Penjanja. Šmek. Ukus hrane je... To znači da hrana šmeka richtig gut, odnosno ukusna. Da. Ukus nije. Da, dobro. Super, super prijevod. Znači ukusnije je jelo kad se 4 sata oda pa kad se izgladni. Da. Dobro. Šta ovaj kaže? Amfomitak. Treffe ich dort meine Freunde. Prije podne srećem ja... Ona će se sresti tamo sa mojim drugom. Nije sa mojim drugom, pošto ne piše Freund, nego Freunde, množina, drugovi. I treffe ich dort... Sa mojim drugovima. Da, dobro. On kaže da će sresti njegove drugove. Dobro. I vidite, oni pokušavaju da izjave nama, kako se kaže, u zukunft, u budućnosti, recimo u futuru, buduće vrijeme, Nijemci često pokušavaju, odnosno skloni su tome da kažu u prezentu. Budućnost. Znači ne kaže werde ich am Vormittag werde ich meine Freunde treffen. To bi bio futur. Oni su izrazili u prezentu treffe ich dort meine. Znači opet srešću ja, odnosno srećem. Ako ćemo baš da se držimo tog prezenta, ja jedem, ja gledam, ja spavam, ja hodam, onda će ovo biti ja srećem moje prijatelje. Ali vidiš, ti si isto preveo, Armine, srešću ja moje, znači budućnost. Pa mislio sam da je to. Da, pa jeste to, jer oni obično kažu ih kome mogu zu dir. Dolazim sutra, ne kaže ih werde kommen. Oni često prezentom izražavaju futur, tu budućnost. Tako da, eto, ja bih vam isto skrenuo pažnju na tome dijelu. Da oni tako to grade i da vi zapamtite isto sebi i da to tako i vi pravite. Recimo, ich komme morgen zu dir. Present. Ich werde morgen zu dir kommen. Futur. I oni... Nijemci su skloni tome da budućnost najave prezentom da kažu ovako: Ich fahre morgen nach Deutschland, vozim sutra za Njemačku, a ne ich werde morgen nach Deutschland fahren. Znači jednostavno više koriste prezent od
futura, iako žele reći nešto za budućnost. Eto, samo toliko. I šta piše ovaj treći tekst ko želi pročitati? Su mi tako? Evo, mogu ja. Zum Mittag esse ich nur eine Suppe, am Abend habe ich richtig Hunger. Šta to znači? U podne jedem... Za ručak jedem jednu supu, juhu, a na večer habe ich richtig Hunger. Sam dobro gladan. E, dobro, super. Habe ich richtig Hunger, richtig kao... Točno gladan. Da, baš sam ono kao gladan. Super. Ok, ovdje piše eine Kneipe am Hamburger Hafen, jedna kafana u ovome, kako da kažemo, Hamburger Hafen, Luka. Luka je Hafen. Luka, gdje sam ja? A, ti si u Hamburg, jel? Yes. Jesi bio u ovoj kafani? Iskreno nisam. Dobro, šalimo se malo. Znači, eine Kneipe am Hamburger Hafen, ein Berg, šta je ovo, Bergrestaurant in den Schweizer Alpen, u švajcarskim Alpima, jedan restoran u brdima, ili brdski restoran, i ein Kaffeehaus, u stvari ein Kaffeehaus in Wien. Dobro, u Beču. E sad, ja bi vam ovdje malo preveo ovaj Hafen. Hafen je inače neka luka. Međutim, mi imamo i Flughafen, što znači da je zračna luka. Odnosno, u nekim zemljama ga nazivamo aerodrom, možda u Bosni, u Srbiji, u tako dalje, u Crnoj Gori, dok u Hrvatskoj se kaže zračna luka. I onda bolje paše ovaj prevod, Flughafen, bolje paše na hrvatski jezik nego na bosanski, srpski i crnogorski. Dobro, ne znam da li vam je to... A ima samo jedno pitanje. Da. Što oni kažu Hansestadt Hamburg i, na primjer, Hafen, Hamburg Hafen, na primjer. Koja je razlika između toga, jer je jedno i drugo luka Hamburg? Hansestadt nije samo Hamburg, imaš Hansestädte, ne znam koliko, da li 9, 10 gradova ili 15, 14, sve se zovu Hansestadt, Hamburg, Hansestadt, Bremen, Hansestadt, ima dosta nekih što piše, na primjer na tablicama za Hamburg piše HH, HH, yes. Hansestadt, Hamburg. Ja sam čuo i o tome sam čak i googlao, pisao sam na Google Hansestädte i onda mi odmah izađe, ne znam koliko je bilo gradova, baš dosta. A sa to sa... Ja, pa oni imam tu neke prijatelje, oni svi kažu kao Hansestadt Hamburg, kao Luka Hamburg, pa zbog toga sad vi kažete da je Hafen Luka i onda... Da, Hansestadt nema nikakve veze sa Lukom, Hansestadt nije Luka Hamburg. To je, Hansestadt je nešto drugo, to je, morate posle toga proguglati, ukucajte u Google Hansestädte, koji su to gradovi, pa će vam navesti tamo šta piše sve. Dobro. Ništa. Idemo dalje, to smo rekli za Hafen i sve. Samo sekunda. Evo ga, došli smo do Was ist Ihr Lieblingslokal? Ko želi malo da se oproba u čitanju, u prevodu? A ja ću normalno, mene možete pitati, kad stanete ne znate, ja vam kažem šta je. Ajde, eto, ne znam, nek bude ovaj put Katarina. Samo da ću se javiti. Was ist Ihr Lieblingslokal? Mein Lieblingslokal, das ist mein Kaffeehaus. Am Vormittag treffe ich dort meine Freunde. Wir spielen meistens Schach. Zum Mittag bekommt man auch kleine Speisen. Ich nehme dann oft einen Toast oder einen Salat. Mein Lieblingsessen, Wiener Schnitzel, Wiener. Gibt es Wiener Schnitzel gibt es dort leider nicht. Dobro, danke. Super čitaš, super, sve dobro. Ovdje samo se zeznula, mislila si da je e, i, a ne i, e.
Mislila si kao kod mein, dein, sein, pa si rekla vajna. Samo to se često dešava svim učenicima na početku i to. Samo trebamo pratiti, znači vin, vina, i, e, a ne e, i. Ovaj, to je ta bečka šnicla poznata iz grada vina. Ovaj, imamo ono Vijena, Vijena na engleskom i ovdje vin na dojč. Osim toga, nemam nikakvu zamjerku, rekla si lijepo toast, ein Salat, tu si progutala en, nisi rekla einen Salat, nego si samo rekla ich hätte gern ein Toast oder ein Salat, ili tako? Ja, oder ein Salat. Dobro, dobro, ali ne, nebitno, nije uopšte greška nikakva, jednostavno ok. Ko želi, da li da ja izaberem ko će ovaj drugi apšnit, mein Lieblingslokal? Ajde da čujem, ne znam, može Dana, pa posle treći može Milana, treći ovaj abzac. Mein Lieblingslokal ist eine Bergrestaurant in der Schweizer Alpen. Mein Mann und ich mögen die Berge und die Natur. Am Wochenende wandern wir oft 3, 4 Stunden. Dann haben wir Hunger und Durst. Dann schmeckt das Essen so richtig gut. Mein Lieblingsessen, Fisch und Salat. Aber manchmal nehme ich auch eine... E, ovo ću ja da ti pomognem. Raclette. Raclette. Wie... Mein Mann. Dobro, kao moj. To je raklet? Pa to je ovo ovdje sa strane gdje imate ove tri, ove kao posudice crne što su, ovaj, pa to je raklet. Onaj, kao... Da, mislim da iz Francuske dolazi to jelo i ovaj, imaju kao neke, kao ražnjići, 3-4, pa svega nečega izmiješano i onda tu, ovaj, uglavnom, dobro je jelo. Meni su preporučili neki Austrijanci, međutim, ja to još nisam. Oni kažu da je dobro, sad ovaj, ne znam. Ok, u suštini sve je dobro. Ovo malo što je bilo, ovo drei, vier Stunden, tako trebalo bi malo da rečem, ono am Wochenende wandern wir oft drei, vier Stunden. A, malo je ispalo kao da je odvojeno od te rečenci, ali uopšte nije nikakva zamjerka. Sve ok, ništa nemam protiv. Može Milana ovaj treći apsac? Mein Lieblingslokal, das ist ganz klar, meine Kneipe am Hafen. Würsten mit Kartoffelsalat, das ist mein Lieblingsessen. Das esse ich dort, meistens am Abend. Ich esse ja nicht so viel. Am Morgen esse ich manchmal nichts und zu Mittag auch nur wenig. Vielleicht eine Suppe, aber am Abend habe ich dann richtig Hunger. Dobro. Super, nema nešto puno da se tu sad oduzme ni doda. To je to. Würstchen mit Kartoffelsalat. Meistens am Abend. Ich esse ja nicht so viel. Am Morgen esse ich manchmal nichts. Und zum Mittag auch nur wenig. Vielleicht eine Suppe. Aber am Abend habe ich dann richtig Hunger. Znači, obično kako idu ovi zarezi, kako se ovo odvaja, tako se rečence i čitaju. Ono, u jednom, onom, kako da kažemo, flow, jednostavno da bude tečno, vidite ovu rečenicu ich esse ja nicht so viel, tačka. Am Morgen esse ich manchmal nichts. Znači do zareza se pročita brzo. Am Morgen esse ich manchmal nichts. Pa onda, und zum Mittag auch nur wenig. Znači opet taj dio do zareza kao jedna cijelina. Und zum Mittag auch nur wenig. I tek onda, vielleicht eine Suppe, tačka. Aber am Abend habe ich dann richtig Hunger. I to se pročita kao jedna cijelina. No, normalno, vama svaka čast, vi ste na početku, početnici i ja sam zadovoljan sa ovim što sam čuo. Treffen, glagol treffen, sresti se, du triffst, er sie es trifft. Sad ćemo njega da izmijenjamo i da napravimo po neku rečenicu sa njim. Ovaj, i ovdje piše, wer ist von Beruf, wer ist gern,
Weiß ja gern wie nach Schnitzel, to nam toliko nije ni bitno. Bitno nam je sad ovaj glagol treffen, fino izmijenjati, napraviti neke rečenice od njega. I evo imamo još neki 10 minuta. Aha, ovdje piše 5 u 35, znači do kraja, dok nas ne isključi Zoom. Evo ja ću to pokušati da ovdje objasniti sa tim trefen. Ovako, imate jedan put trefen. Ich treffe meine Freunde. Imate jedan put to, a imate jedan put sich treffen. Samo sekunda. Znači, sresti. Ich treffe meine Freunde. Ich habe meine Freunde getroffen. Ja sam sreo moje prije. Ali ovdje više se prevod je Ich habe meine Freunde getroffen slučajno. Znači, sam, ich habe meine Freunde getroffen. Negdje sam bio šetao i slučajno naišao na njih, to znači getroffen. A ovaj sich treffen planirano. Znači, ako ja kažem ich treffe mich mit meinen Freunden, zato što je sich treffen, onda ide mit, prepozicija, prijedlog u dativ. I dativ je nije više meine Freunde, ovo je bio akuzativ, ich treffe, koga šta. Ovdje ja se srećem sa mojim, ja se nalazim sa mojim prijateljem. E, i to je vam je razlika. Sich treffen, povratni glagol, ich treffe mich, du triffst dich, er trifft sich, wir treffen uns, ihr trefft euch, i sie treffen sich. U tome je ta razlika, jedan put je povratni, ima ovo zih, ovaj gore nema, ovaj ima direktni objekat akuzativski, meine Freunde, meinen Vater, meine Mutter, meine Schwester, ich treffe ili ich habe getroffen. A ovo, ich treffe mich mit meinem Freund, mit meiner Freundin, mit meiner Tante, mit meiner Schwester, to je više planirano, ja idem da se sretnem jer smo se tako dogovorili. I evo, ja bih vam samo izmijenjao ich, mich, du, dich, er, sie, es, sich, wir, uns, ihr, euch, i sie, sich. To su vam akuzativske zamjenice za ovaj glagol sich treffen, tako da ga možete izmijenjati kroz sva lica. Ja se srećem, ti se srećeš, ono na ono, mi, vi, oni. To tako ide. Znači, er trifft sich mit, i izmijenjat ću vam i glagol treffen, da imate i to. Ich treffe mich, ajde ovo mih neću dodavati, pošto sam već dole ispisao. Eto ga. Znači, ich treffe mich, du triffst dich, er trifft sich, wir treffen uns, ihr trefft euch, sie treffen sich. To je sa ovim zamjencama. To prepišite lijepo sebi, prevedite, izvježbajte koju rečenicu i da znate da koristite kad se srećete sa nekim, dativ je u pitanju,
jer imate ovo, nastavke znate. Vidjet ćemo onda šta nas još čeka u sljedećoj lekciji. Rekli smo za petak, onda kad su vremena i kad snimamo, imamo sve u grupi. Tako da, hvala što ste bili sa mnom večeras, što ste, danke für die Aufmerksamkeit, hvala za pažnju i ostanite vrijedni, vježbajte, vidimo se u sljedećoj lekciji. Pozdrav svima i želim vam laku noć. Lako noć. Lako noć, prijatno. Lako noć. Ćao.